Dobri dan, gledajte emisiju Posle ručka, pošto su ostale neke nedoumice na temu života penzionera u Srbiji. Između ostalog, 200.000 ljudi starijih od 65 godina ne ostvaruje pravo na penziju, nemaju nikakva primanja. I imali smo jednu od emisija gde je rečeno da ljudi u takvoj sličnoj situaciji mogu da predaju taj svoju socijalnu pomoć ili to se može nazvati i penzija, bilo kom domu za stare i da će tu razliku do realne cene doma u tome participirati država i da to važi za celu Srbiju. E sad, pošto je bilo mnogo pitanja posle te emisije i očigledno je nešto ostalo nedorečeno ili nejasno, sa nama je danas Nadežda Satarić iz Udruženja Amiti. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svima onima koji nas sada gledaju. Možemo, Nadežda, da objasnimo kako to čovek sa penzijom, recimo, dom košta 60.000 mesečno, čovek ima penziju 12. Kako on može da uđe u taj dom? Dakle, može da uđe u privatni dom samo onaj sa kojim država ima sklopljen sporazum o saradnji za prijem starijih za tekuću godinu, sada za 2022. godinu. To je, ako se ne varam, nekih, ne znam za ovu godinu, 20-ak domova je bilo. Da, ne znam da li je potpisan sporazum. Ima slobodnih mesta, 3.500 i nisu potpisali sa tim ovlašteni domom. Da, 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 da. Dakle, to i u tom slučaju se obraća ne domu, nego Centru za socijalni rad opštine na kojoj ima prebivalište sa molbom za prijem u taj i taj dom. I naravno da će mu centar odmah reći, pošto treba participacija države, može, ima sporazum potpisan, možda im važi sporazum od 2021. godine, ne možemo grešiti dušu sada, ali to će u Centru za socijalni rad videti. I potpuno je ista procedura kao i za smeštaj u državni dom. Potpuno je isti postupak, odlazi zahtev u dom i naravno ako trenutno nemaju, ako trenutno primaju zbog epidemiološke situacije, neki su opet obustavili prijeme, on će biti prijem i naravno ako ima slobodnih mesta u tom domu. Samo jedan sekund. Milan Grujić je sa nama, predsednik Udruženja penzionera. Dobar dan. Vi ste u jednom momentu prekinuli Nadežda i rekli da ima 3.500 praznih mesta. Da, za ovu godinu nije obnovljen ugovor sa privatnim domovima. Kao Nadežda je rekla, jedan broj domova, njih oko 20, imali su godišnje ugovore zbog nedostajućih kapaciteta. Ove godine su državni domovi za stara lica imaju više kapaciteta, negde oko 3.500 slobodnih mesta i ove godine nije potpisan ugovor sa privatnim. Ali će biti, to je verovatno nešto pitanje, dok se ne popune ova mesta koja su slobodna. Dobro. Dakle, mi to ne možemo znati da li će država potpisati. To je pitanje za državu, da li će i kako. Jasne. Ali u svakom slučaju to je bio princip do ove godine. I što znači da oni koji sada planiraju da sebi umanje trošak ili odu u dom, trebaju malo da budu strpljivi. Da budu strpljivi, ali znate šta? Neće za svakoga centar odrediti da mu doplaćuje dom država, uprkos tome što on ima malu penziju 12.000, nego mora prvo da se vidi koga on ima od srodnika koji su u zakonskoj obavezi da učestvuju u izdržavanju. Da li ima decu, da li ima unuke, da li ima imovinu. Dakle, sve to mora da se vidi. Imovina se stavlja pod hipoteku i tek onda može da ide. Nije to samo, ajde, mi sad idemo. Ako nema imovinu, ali ima decu? Deca su u zakonskoj obavezi da učestvuju u izdržavanju. Ukoliko, znači, država ne participira ili kada prestane da participira, da ima ko da nastavi da plaća? Apsolutno. A država će, sud će da odluči prema prihodima dece, da li srodnika koji su u zakonskoj obavezi da učestvuju u izdržavanju, da li oni mogu od svojih mesečnih prihoda da odvoje i koliko novca za izdržavanje te starije osobe, jer neće svakako ostaviti njih ako imaju minimalne prihode ili su nezaposleni, da sad oni izdvajaju od minimalnog na uštrb svoje dece i svoje primarne porodice. Dakle, sve su to procene koje se radi, nije to samo ajde država će doplaćivati. Prevodno komplikovano beskrajno. Jeste. Nena Šantić je sa nama, Udruženje penzionera Stari grad, dobar dan. A šta nije komplikovano? Evo, opet smo pričali o obračunu penzija, evo sada pričamo o odlasku u dom. Ljudi ne znaju koliko i kad, koji porez da plate. Šta nije komplikovano? Ja mislim da ste vi informacioni centar. Sve je komplikovano. Ja svakodnevno posle izjave ministra Krkobabića da će dobiti penzije i oni koji nikada nisu radili. To je 200.000 ljudi trenutno, starih od 65. Ja ne mogu da vam objasnim, svi telefoni su usijani. Ne možemo da im objasnimo da je to dobra ideja, da je to lepa želja, da je to verovatno i predizborna
kampanja, pa deo toga, ali da je procedura dotle neviđena. U stvari, ni ne znamo da li postoji. S obzirom da smo mi, vidim, i moje udruženje, i Milanovo udruženje je pisalo, tražili smo od vlade da, sad kad bude popis, onaj zakonski popis koji mora da bude, da se dozna još jedno desetak stranica ili koliko treba, da se uradi socijalna karta. Jer mi na osnovu socijalne karte, ovo što sam Nada malo pre kaže, da li ima kuću, s kim žive, jer da mi neko dobio i socijalnu pomoć, to je isto muka neviđena. Oni moraju na teren da izađu pa da vide s kim ko živi, pa koliko ima prihode, pa koja je zakonska čija obaveza. Pa ako se na istoj adresi vodi sin ili ćerka ili srodnici, a on tamo prijavi da živi sam da bi dobio socijalnu pomoć, onda oni neće da mu daju socijalnu pomoć, jer na istoj adresi žive još osoba koje mogu da izdržavaju. E onda dolazi ta procedura. Da li su sposobni, koliko mogu, koga imaju u porodici. Pa to je kod vam oko neko vadi kad treba da nešto od države dobijete. To vam je kao i za tuđu nego i pomoć. Šta sve ne radimo zbog te tuđe nego i pomoć. I to kad ispune uslove, znači to je ona, kada za one koji su slabovidi, odnosno slepi, oni koji su teži bolesni, potpuno nepokretni, ili oni koji imaju težo psihičko obolenje u jednom dužom vremenskom periodu. Oni imaju zakonski osnov da dobiju, kad imaju malu penziju, tuđu nego i pomoć. Da vam ne kažem da je to bilo zovu, dovezite baku ili deku potpuno nepokretne. Kako da je dovezan kad je nepokretan? Onda one treba plaćaju privatnu hitnu pomoć. Pa, mislim, to je takva peripetija da bi neko iz komisije rekla, ne, vi se subjektivno loše osjećate, a objektivno ste bolje. Eto, to je objašnjenje koje dobiju kad ih odbiju. Tako da je sve kao da nekom oko vadite u ovoj državi kad treba nešto da da, koja je ta vrsta pomoći. Jel, to je pomoć i ovo za staračke domove. Ali pogledajte, u Srbiji ima 44 državna doma, a ima 170 privatnih domova. Ako oni potpišu samo sa 20 ili 30 ili 50, to je sve jako malo. Milan Navrpre kaže, ima 3.500 ležajeva, odnosno mesta da se smeštaju. Ali je to isto pitanje gde? To je isto pitanje gde? Mi smo ovde imali emisiju kada je tvoja gošća bila jedna žena koja živi u nekom podrumu, pa neće da ide u dom, pa posle smo pričali, neće da ide u dom koji je, ne znam, u Čačku, nego hoće dom koji je u Beogradu. Tako da tu ima mnogo problema. Nije to tako jednostavno i samo da se izgovori predsednik asocijacije tih udruženja privatnih domova, je onda to on onako rekao slavodobitno, ne svi koji hoće u domu. On se ispostavi da sam ja posle toga uzela spisak domova i sela i zvala, uporno dve nedelje sam zvala da se vidi da to nije baš tako. Imali smo i mi sličan problem. Pa, dakle, ogroman broj pisama je stigao. Naravno. I pisama i poruka. Pa, 35.000 ljudi je prošlo kroz vaše savjetovalište. Samo dobar dan da kažemo. A ne svaki put tu pred njima okrećemo sve što treba da okrećemo. Da i oni vide da to nije jednostavna priča. Staka Đorđević je danas sa nama. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Da li se vama desilo da se zagrznete nekad? Kako da ne. Jeste u programu. Dobro, to je jedan od najvećih strahova. Da bome, ali sve se podnese, pa i kada se zagrtnemo, oprosti se, nije to namerno. Prema tome, divno. Prvo pitanje, kako ste? Pa evo, ja se trudim da budem dobro. Međutim, kad čujem ove ozbiljne teme, tužne teme, nezaobilazne teme, baš mi je tužno onda, mislim. A ja sam osoba koja pati zbog svega. Ja bih volila da svima bude dobro. Naravno, stari ljudi kojima i ja pripadam, zaslužili smo da nam bude dobro. Međutim, sve je sa toliko problema. Evo, moji prethodni govornici su rekli, koji mnogo više znaju nego ja. Šta je meni, izvini, ako ima vremena samo da kažem, šta je meni iznenadilo? Ja sam dosta dugo u penziji. 40 godina sam radila na televiziji. Imala sam povodom 60 godina televizije, gostovala sam. I kada je Minja Subota umro, nešto sam govorila tamo. I došlo mi je sada, pošto sam dobila prvi put 10.000, a drugi put za učestvovanje 6.000, sad mi je došlo da platim oko 2.800 dinara poreza. Ja sam se začudila, mislim, otkud ja sada da plaćam porez, penzionerka koja sam radila, ali na njihov poziv sam radila. Ja im nisam tražila taj novac. Ja sam se čak i iznenadila.
Da sam znala da ću ja plaćati ovaj porez, pa ja ne bih uopšte... To vam je regularan prihod, ni njega morate da platite. Moram da platim, mislim. Mislim, mora se u ovoj zemlji. Rekla sam, brzo u poresku opravo da vidite šta je to. Moj problem je mali, ipak u odnosu na sve ovo o čemu pričamo. Ali nije ni mali, dakle, kada neko... Ali je i neobično, izvini, prekidam. Zar ne? Da ste vi odjednom nešto i dužni? Ja sam dužna, da baš sam se začudila onako. I to sam smela suma. Rekao, ma ne pada mi na pamet, rekao, prvo sam mislila da se javim, pa neću, rekao, ni da se javim, neću ni da im platim. Međutim, sad me gospođa potpuno upozorava i kaže, morate to da uradite. A ja volim da sve te svoje obaveze koliko toliko. Tako da, eto, ovih 20.000 koje smo dobili, malo je nešto ostalo, pa ću možda odjednom sebe platim. I da im više ništa ne dugujem, ali ću imati na umu kada me pozovu. Nemojte ništa da mi plaćate, ali neću nikome ni da budem dužna. I ja vas razumem. Milena sam predstavila. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala na pozivu. 200.000 ljudi nema nikakva, starijih od 65 godina, nema nikakva primanja. Od toga više od pola, tačnije 150.000, su žene. Da. To su žene koje su nas odgajile. To su žene koje u naše vreme žena nije ni radila. Vodila je računa o kući, o deci, o unučićima. Kakva je njihova sudbina? Evo, čuli smo sad, Krkobabić je rekao da će im dati neku penziju bez ikakvog roka, bez ikakve cifre, bez ikakve... Kakav je njihov život? Na koje dinare one polažu prava? Pa znate šta, kad se kaže polažu pravo, u trenutnim uslovima nema nikakvo pravo. I te neodgovorne i nedefinisane reči u smislu penzija. Penzija se stiče iz rada, po osnovu rada i po osnovu visine uplate. Socijalna davanja i socijalna pomoć za sigurnost, to je u redu. Potrebno je opredeliti posebno u tih 200.000 preko 150.000 hiljada su domaćice naše majke koje su očuvale domaćinstvo, odgajile decu. Prešle toliko hiljada kilometara neplaćeno sve ono što je potrebno da se očuva porodica i normalno da socijalno staranje i briga države i društva potrebno je za te ljude da imaju neku socijalnu sigurnost. I mislim da nije veliki napor da se napravi neki minimum koji će davati sigurnost da može makar elementarne potrebe da zadovolji svaki član društva koji je u tom statusu, odnosno ljudi koji su prešli starosnu granicu 65 godina, jer Ujedinjene nacije računa i kad pređe 65 godina nije važno kako se osjećaš, prosto to je granica nekog biološkog staranja gde ti prelaziš u to treće doba. I naravno, ovo je najeksploatacionija kategorija bila i koja je zapostavljena i dobro je da se o njoj sada priča i da društvo počne da vodi računa. Naravno, neće to biti suma koja će omogućiti bezbrižan život, a će davati neku socijalnu sigurnost i mogućnost da olakšaju ove i onako teške uslove. O kom onda iznosu pričamo? Dakle, socijalna sigurnost je koji iznos? Mi znamo da ne imaju. Socijalna sigurnost u ovom, samo da znamo, država ima dve mogućnosti da uradi. Prvo, ako znate da je minimalna penzija iz radnog odnosa zaposlenih 17.000, da je poljoprivredna 12.000, da porodične i ostale su ispod 10, mogu i da budu 8. Svaka suma koju primi je dobitak. Naravno, za neku iole pristojnost ona ne bi trebala bude manja. Evo sad ja dajem sebi slobodno za pravo od 12.000. Kao što smo govorili i o penzijama, da država napravi pomak, da utvrdi najnižu kategoriju ispod koje ne može bilo koji penzioner da prima. Prosto ne zbog neke pravde, nego što fizički ne može da se reprodukuje. Mi sada imamo granicu siromaštva 35.000 ljudi koji primaju manje od tog iznosa, oni su siromašni. A imamo preko 1.000.000 ljudi, 1.300.000 koji primaju manje od toga. Od 1.661.000 koliko zvanično po statistici ima. I to je nama najveći problem.
I tu potrebna je ogromna politika, ogromna energija da se ovaj sistem uredi. Meni lično, ako mene pitate, meni se ne sviđa sad ovaj koncept penzionog osiguranja. Iz dva razloga. Prvi razlog što je država uzela potpunu kontrolu nad fondom i ne stimuliše se da osiguranici, oni koji će za 2 godine, za 5 godina, za 10 godina da budu u poziciji korisnika prava penzionera, vode o tome računa i da o tom dobru se staraju. Jer je to njihova imovina, to je njihovo vlasništvo. Mi sada imamo ovu poziciju da određene mere koje država sprovodi destimulišu ulaganje u penzioni fond. Prvo, stopa smanjenja doprinosa za penzijsko osiguranje. Mi smo ranije imali pre 4 godine da je doprinos, stopa doprinosa za poslodavce i za zaposlene bila po 14%. Danas imamo da zaposleni plaćaju 14% na zaradu, a poslodavci 11%. Ovih 0,5% što je smanjeno za godinu dana, to je 50 miliona evra na godišnjem nivou. Vi znate koliko ovih zaštita iz tih 50 miliona evra možete celu tu kategoriju da zaštitite. I ono što je najvažnije, nije bitno da se isplati, nego da postane samo stabilan fond, da on ima kapacitet da u nekim teškim vremenima može da prebrodi određeni izazov. Evo sve ćemo da pitamo, zato što ni meni to nije jasno, ukoliko neko može da objasni. Desilo se da je minimalna zarada u Crnoj Gori podignuta na 450 evra. Odjedno. Minimalna zarada. Samim tim povećavaju se i penzije. Koliko onda ti fondovi, pošto mi imamo mnogo fabrika, pokrenutu industriju, stabilni smo, imamo čak i razvijen turizam. Ako neko priča o turizmu u Crnoj Gori, da, postoji planinski, banjski i tako dalje u Srbiji. Koliko je realno onda tako naglo podići na 100% podići penzije? Ja želim da se uključim u diskusiju. Ja nisam pozvana da odgovorim na to pitanje. Mislim da će tu pre gospodin Milan moći da komentariša. Ali ja želim da se vratim na pitanje žena starijih bez penzija i šta sa njima, da li o tim obećanjima. Da, radi se negde ne o 150, nego o 140.000, ali potpuno je nebitno. 140.000 žena starijih 65 i više godina u Srbiji koje nemaju redovni mesečni izvor prihoda, nemaju svoje penzije. Da se razumemo, nisu sve te žene ispod linije siromaštva i u siromaštvu. Tu su žene, neke koje su, da, domaćice jesu svakako, supruge vojnih lica koja su radila i imale penziju ili ne samo vojnih lica, nego i drugih iz radničkog osiguranja gde su muževi radili, a one su gajile decu i bile kući domaćice i davale doprinos domaćinstvu i oni dele zajednički koriste tu penziju jednu koju on ima. Ali tu su žene koje su radile i uplaćivale doprinose za penziono i invalidsko osiguranje, ali ispod 15 godina vremenskog trajanja, a to je granica kada mogu da dobiju penziju. Neke od tih žena naravno žive u dubokom siromaštvu, a neke i ne žive i ne treba pomoć bez svima. Bez obzira da li su država uplaćivale ikada bez obzira. Znači država, ona ispunila uslove. Ali čekajte, ja, izvinite, ona koja je plaćala 10 godina i ona koja nije plaćala nikada su u istoj poziciji. Mi se iz organizacija civilnog društva zalažemo i govorimo godinama državi da treba da uzmu i da prosto pročešljaju i da vide one koje su uplaćivale ispod 15 godina, dakle tima treba nešto dati i treba na neki način pomoći. Naša država, pošto je članica Saveta Evrope, ona je se obavezala, pošto je potpisnica ratifikovala Evropsku socijalnu povelju i njen član 23, koji kaže da svakom ko ima više od 65 godina, bez obzira na osnov njegovih primanja, država je u obavezi da obezbedi minimum materijalne sigurnosti. Ajmo, izvinite, imamo nekoga na vezi, ali molim vas da nam objasnite kasnije šta je minimum materijalne
materijalne sigurnosti. Važi se. Prekinula se veza, ajmo da... Da. I mi se zalažemo dakle, da se nađe mehanizam da se pomogne upravo tim najsiromašniji. Zalažemo se, postoji država, ima mehanizam za one koji nisu nikada radili, koji nemaju imovinu, koji nemaju zakonski obaveznike da ih učestvuju u izdržavanju. To je novčana socijalna pomoć. Ali ona je uslovljena. Mora da se i vidi ima li šta ima od imovine, pokretne, nepokretne, zemlju. Mora sve da da na hipoteku državi da bi dobio tu novčanu socijalnu pomoć. I njih je uspelo tu novčanu socijalnu pomoć koja iznosi 10.000 dinara. Koristi je negde oko 17.000 ljudi i žena i muškaraca ne više. A mnogo veći broj je u siromaštvu. Ali neki ne žele okućnicu svoju da stave pod hipoteku državi, nego žele da nešto ostane iza njih. Ali čekajte, ne razumijem zašto je pod hipotekom. Dakle, vi da bi dobili pomoć koju je, kako ste rekli da iznosi? 10.000, to se računa. 10.000 dinara mesečno. Što ne kažem da nije mala para, kada nemaš ništa, 10.000 je velika para. Ali da ostaviš svoju kuću, okućnicu, njivu pod hipoteku, ne razumijem, vi niste ništa dužni. Ako ima zakonska regulativa, Jovana, to mora tako, jer država, da bi nešto, ona mora da ima opravdanje zašto izdvojila nešto iz državnog budžeta, jer to se izdvajaju pare iz budžeta. Drugo, ta pomoć socijalna se prima 9 meseci. Ne, radno nesposobni primaju svih 12, svi 12 stariji. Ali ovi ostali primaju 9 meseci, a onda država ima diskrecijno pravo da preispituje ona 3 meseca da se nisu promenili uslovi. To je za radno sposobne, ispod 60. Ali bez obzira, ali to je ta socijalna pomoć koja se dobija od države. To je problem. I pod kojim uslovima će oni njima da uzmu dvorište, kuću? No. Kad se aktivira hipoteka? Kada sutra oni nisu više živi, ti koji primaju novčanu socijalnu pomoć, njihovi srodnici koji su zakonski naslednici, ne mogu na ostavinskoj raspravi da raspodele imovinu dok onda ne plate i ne vrate dug državi. Čekajte. On prima socijalnu pomoć, ali kada dođe do ostavinske rasprave, one koje je nasledio to, mora sve pare da im vrati. Pa to je kao pozajmica od familije. Jel familija neće da ih gleda? Pa to je onda kredit iz banke. Familija neće da ih gleda. Zašto bi polagali pravo? Zato što postoji zakon porodični koji obavezuje kako su odrasli roditelji u obavezi zakonskoj da izdržavaju svoju maloletnu decu do 18 godina, a ako su na školovanju do 27 godina dok ne završe školovanje. Isto tako su deca u obavezi da sutra izdržavaju ili učestvuju u izdržavanju svojih bolesnih i nemoćnih roditelja i drugih srodnika. To je prosto tako zakonom. Čekajte, je logičnije da se pre proda, kada se dođe dotle, da se proda imovina, pređe u nešto manje, skromnije i da se živi od te razlike za one koji to imaju. To je reče Nada, hoće da sačuvaju nešto, svoj nukleos hoće da sačuvaju to, neku zemlju, kuću u kojoj se živeli čitavog veka i onda se bore do poslednje kape da ne prodaju to, nego pristaju i na ovu varijantu. A pošto država mora na neki način da to nadomesti. Ne ostaje država nikad, nama uvek dužna, mi njoj nikad to saznaje. Tako da je to jedan od načina. Nije to jednostavna priča. Malo pre kažem, kad država daje prodati okova... Apsolutno. I dakle, ja imam, samo vam dugujem još odgovor, šta je prag siromaštva. U 2020. godini prag siromaštva je 22.000. Ali niti novčana socijalna pomoć, niti porodične te penzije, niti poljoprivredne penzije, sve je to ispod praga siromaštva. Mi naprosto živimo, da kažu da nemamo, šta je, ja mislim, ne znam sigurno, da pošto mi bili imali sporazum i imamo i dalje sa Međunarodnim monetarnim fondom, mi su nam oni uslovili da dok ne smanjimo izdvajanja iz budžeta za penzije ispod 11%, dakle ne možemo da idemo dalje i to je to. Ali je zvaničan izveštaj za 2020. prošle godine izašao, Međunarodna zajednica je rekla da 45% stanovnika u Srbiji živi ispod granice siromaštva, a 50% deca. I to su podatke, i to piše u fusnoti, podaci dobijene od Ministarstva za rad i socijalna pitanja, Ministarstva za finansije i statistike. Da, to je u riziku od siromaštva, polovina stanovništva. Znači, polovina stanovništva živi ispod te granice. To otimanje od situacije najčešće se završava tako što se u određenim godinama ljudi odriču nečega svojeg. I to, da li će neko da proda
neki komad zlata, da li će da proda vikendicu, da li će da proda garderobu iz perioda kada su se nosile malo vrednije stvari i tako dalje. Da li ste nekada bili u prilici da se odreknete vi ili neko vaš, da se odreknete nečega zato što je tako pametnije, lakše, lepše, bolje? Bila sam. Recimo, ja sam imala onu diners karticu. Da. I onda kupujem se diners karticom i to je divno, kupuješ. Odloženo plaćanje. Nema para, samo kartica. Samo kartica. Međutim, onda dođe trenutak i moraš sve da platiš. Sve kada skupim i penziju i ovo i ono, ne mogu da platim. Onda uzmem iz srećnih vremena, imala sam i nežnog muža, uvek je bio neki zlat, a tada je bilo i moderno i tada se i moglo. Išli smo u Italiji, pa ne kupimo samo garderobu, nego uvek kupimo i neki lep detalj od zlata, 14-karatno, ali to su divni prstenčići, ogrlice i tako dalje. Imala sam puno, onda sam nasledila i od mame svoje sve od reda i to je bilo, ideš u zalagovnicu i evo ja priznajem, mislim možda je to ovaj... Pa oni ste se poistovetili sa 90% Srbije. Naravno, odem i to prodam. Oni procene koliko, sigurno manje, to su bili i neki Napoleoni divni. Čak sam od jednog gledaoca, evo to da vam ispričam, iz Makedonije. Nažalost, taj čovjek mi je toliko poklona dao dok sam ja radila, a ne znam, ali te ne čoveku ni ime sada, imam neka pisma pa mogu da se podsjetim. Ali tri Napoleona mi je on poslao i naravno to je moja mama recimo uzela, dođe poštar ispred vrata i donese to i da ne širim priču sada, ja sam to i vraćala, on je ponovo to poslao, tri Napoleona iz 1860. godine, eto. I to sam bila u situaciji u jednom trenutku. Slušaju me sada i moja deca, pa će me grditi, verovatno. Međutim, ipak nešto što je vrednije je ostalo, ali ove stvari ovako koje su mogle da se unovče i koje nisu baš toliko vredne, ja sam ih se lišila, tako da, eto, to su bili ti trenuci i nije mi žao. Bilo je vreme, ja sam otplatila i sad sam opet, to sam već i rekla, mirna, nijedno kredita, nema dinersa više, sve ono što dobiješ, penziju koju dobiješ, platiš prvo stanarinu i sve to što ide i evo i ovo da platim što sam dužna televiziji, što su mi dali dva mala honorara i tako dalje. Eto, tako da sam mirna dok ne odem. Imamo nekog na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. E ovako, ja bih htjela se da vas pozdravim, da kažem da vam je emisija jako lepa i da svaku vašu emisiju gledam. Ja sam penzioner, imam 22.000 penziju. I znate šta, ja imam redovne svoje terapije koje koristim, pošto sam masmatičar, kupujem te pumpice i koje kakve još lekove i zato dajem 5.000 mesečno. Evo, ja sam pre 3 mjeseca slomila, na primjer, nogu. Ja sam, kako se zove, morala da kupujem mjesec dana farin, koji košta 500 dinara jedna da dobijam. To se kupuje ko ne leži u bolnici, naravno, i ko nije operisan, a svi ostali koji su polomljeni, oni moraju to da kupuju. Znači, ja sam to celu penziju dala za taj farin. Posle toga sam morala i dalje da kupujem, sad treba da kupujem u stvari, a ne kupujem, neke ampule koje isto tako koštaju 300-400 dinara po komadu. Doktor mi je prepisao 2-3 mjeseca pa na kontrolu. Kako ću ja to sve da izdete? A jeste rekli to doktoru? Dakle, oni su, recimo, preporučuju ljudima koji su u penziji preko 60, koenzim Q10, on košta 5.500 dinara. A ja nemam 63 godine. Ali nije ni važno, to je taj period. Pa onda kažu od vremena korone piti cink, ne znam, kutija je 700-800 dinara, pa piti C vitamin, pa evo ovo što ste vi sada. Jeste vi rekli doktoru, doktore, da li ima neka zamena, ja za ovo nemam para. Pa oni su to meni prepisali, to mora da se farin, mora da se prima te ampule, ako hoćete da vam to sraste bolje i tako brže, morate da koristite prema tome. Pa niste rekli doktoru neću ovo piti, ovo je za mene preskupo. Pa nisam mu rekla da neću piti, ja nisam ni pila.
kao Danka. Da, ali treba da kažete, treba da kažete, treba da kažete lekaru, pošto neretko kod moje lekarke opšte prakse dolaze ljudi stariji od 60 godina i ja čujem kada ona njih savjetuje kako da za toliko para koliko imaju urade najbolje za sebe. I ona ih i pita, dakle nije niko nikada prepisao farine da nije pitao jel možete da kupite nebitno farin ili te ampule i onda kaže pa dobro zamenite, probajte sa ovim ili onim nebitno, pojačajte količinu. Nemojte me sad hvatati zdravo za gotovo, ali neke hrane, kupusa u ishrani i tako dalje. Dakle, to morate otvoreno sa lekarom. Niste vi jedini koji... Jesam ja lekaru opšte prakse, ja kažem. Da, ali ortopedu ne. On mi prepiše, ako je neki lek, antibiotik što može na recept, prepiše mi bez toga. Ali ovo se striktno kupuje. Nema prepisivanja i nema zamene. Ali moram još nešto da vas pitam. Vi znate da vi ostvarujete pravo na besplatnu banju? Ne, to mi niko nije rekao. Evo, evo Nena će da vam objasni. Molim vas, budite na vezi. Za taj oporavak, za taj prelom, idealna bi bila preskočite farin i to da idete u banju. Sad će Nena, budite na vezi. Sad će Nena vam objasni kako. Pa svake godine šaljemo, ove godine ne znam koji broj će biti penzionera, a one koje imaju manje penzije od 25.000 dinara. Ali morate da se javite u udruženju u mesto gde živite iz jednog prostog razloga, zato što ako biste odneli u PIO fond, oni dobiju tokom marta meseca i aprila, dok se ne završi taj konkurs, preko 15.000-20.000 zahteva. Pošto oni ne mogu da obrade te zahteve, mi u udruženjima to radimo. I tu ima sad neki kriterijum. Znači, prvo mora da vam je penzija manja od 25.000 dinara. Vidjet ćemo ove godine, možda će malo da pomere granicu na više. Dakle, da probamo, da vidimo i tako. Da niste zadnjih 5 godina koristili i da nemate penziju iz inostranstva. Zašto to naglašavam? Zato što veliki broj naših penzionera su radili u bivšim jugoslavenskim republikama ili negde u inostranstvu i kad konkurišu, pošto mi imamo, kad konkurišu za te besplatne banje, u bazi podataka PIO fonda postoji podatak da ti penzioneri od nekod primaju penziju. Nema veze što ta penzija možda bude 5 eura ili 10 ili 20 eura. Sistem ne prepoznaje taj broj, nego samo prepoznaje rešenje i međudržavni sporazum. I onda tamo piše, odbijeni ste zato što, recimo, primate iz nemačke penzije, primate iz Bosne penziju, zato što radili neki period i ostvarujete... Uopšte nevažan koliko je iznos. Bitno je da kad saberete jedan i drugi iznos ne prelazi ti 25.000 dinara. I treće, dođete u udruženje, tamo ima spisak svih banja i onda vi alternativno izaberete 3. I do kraja godine će se ići u te 3 banje. 10 dana vam je potpuno besplatno put, boravak i sve ono što nije vam pensionska potrošnja. Dakle, imate i tretmane, lekare, preglede, sve ostalo. I sad, ako me pitate koja banja, potpuno je nevažno, zato što svaka banja je u Srbiji odlična i drugo, vi ste to dobili ne za lečenje, nego za godišnji odmor, koji niste u prilici sebi da priuštite. To je u stvari svrha. To je jedan osnov. To je jedan osnov procedura. I da morate sada to da pokrenete, to pitanje, mislim da je za oporavak kostiju i za sve ovo što ste rekli, a i za dušu, šta da krijemo, da vam je to prilično hitno potrebno. Recite mi, živite sami? Aha, prekinula se veze. Sigurno sam da je čula žena. To je jedan osnov po kome mogu da idu besplatno u banju. Drugi osnov je kad su bolesnice od šećera, šećernu bolest imaju, svake 4 godine imaju pravo, a to je bitno da su na insulinu, dakle da dobijaju injekcije, obično i sami daju sebi, i to da je taj šećer izuzetno visok, svake 4 godine imaju pravo da idu u Merkur, u Vrničku banju, koji je subspecializovan za to. I tamo, i onda tamo ih oni, ne samo što ih leče, tretiraju, tamo ih uče što treba da jedu. To je fantastično, jer im daju zaista fantastične savete, jer šećer se između ostalog leči i hranom. Dakle, mora ta hrana da bude prilagođena njihovoj bolesti. To je drugi osnov. To je na svake 4 godine. I treći osnov je kad je neko operisan i najkasnije 1 mesec posle operacije na predlog lekara koji je operisao, dakle specijaliste, lekara opšte prakse, onda se predaje taj zahtev PIO fondu da oni opet na svojoj komisiji odrede da li imaju pravo, jer nemaju baš za sve operacije izgleda, to sad obično nam kažu imaju, pa na kraju komisija kaže da nemaju. Oni odrede da li mogu da idu u banju i opet je to 10 dana i opet je to o trošku države, dakle besplatno i put i boravak. Sad ćemo napraviti pauzu za reklame pa nastavljamo razgovor. Reklame.
Evo ovako, sad ćemo da probamo da sumiramo jedno po jedno, pa šta bude, na šta penzioneri imaju prava besplatno. I počet ćemo od lečenja, pošto je zvala gledateljka koja kaže da, imala je prelom, to ukazano je pomoć, međutim sve kasnije farine, ampule i tako dalje su nešto što ona ne može da plati, pa se ispostavilo da ipak ima pravo na besplatnu banju. Šta je to besplatno za što penzioneri ostvaruju prava? Dakle, definitivno po osnovu zdravstvene zaštite svako osiguranik koji ima zdravstveno osiguranje, bez obzira da li je penzioner, da li nije penzioner, ali po osnovu zdravstvenog osiguranja, ima pravo na rehabilitacione tretmane posle preležanih, posle preloma, posle šlogova u banji. Ima pravo na ovo... Ali, draga Nadežda, ovih 200.000 ljudi koji nemaju nikakva primanja, nisu ni penzioneri, a stariji su od 65, odakle njima knjižica? Po zakonima naše zemlje, svako lice, stariji od 65 godina, ima pravo na besplatnu osnovnu zdravstvenu zaštitu, bez obzira na osnovu osiguranja, ako nema preko supruga, ako nema preko sina, ako nema preko unuka zdravstvenu knjižicu, on će otići u tamo u socijalno, kako se to zove, gde overavaju knjižice ovi koji su u radnom odnosu, i onda će izvaditi zdravstvenu knjižicu i imati besplatnu osnovnu, naravno, procedura za sve postoji. Za sve postoji procedura, ali će imati, da kažem, ne besplatnu svu zdravstvenu zaštitu, nego neće plaćati on, ti koji tako dobiju zdravstvenu zaštitu, neće plaćati participaciju, čak ni oni 50 dinara na zdravstveni pregled, ni 50 dinara na recept za lekove, ali za lekove koji idu na recept, za lekove koje treba participacija i za ove druge građane i osiguranike, to važi i da mora i on da obezbedi. Ako se radi o lekovima i medicinskim procedurama, diagnostičkim ili terapeutskim, šta god, gde nije predviđeno, ne ulazi u korpus osiguranja, mora da plati sve kao i ostali. Dakle, šta hoću reći? Zdravstvena zaštita danas, osnovna, minimum neki, dostupan je svim starijim građanima Srbije od 65 godina, ali to ne znači da mogu da zadovolje sve svoje potrebe preko zdravstvenog osiguranja, tim pre to nije slučaj danas za vreme pandemije u poslednje dve godine, kada su mnogi izabrani lekari više vremena u COVID ambulantama i u COVID bolnicama. I to je problem cele države, neću reći celog sveta, ali zaista i celog sveta. Ali, dakle, postoji nešto, osnovni minimum. Drugo, čak i da nema ni tu zdravstvenu knjižicu, on će da ide kao hitan slučaj. Nikoga ne može, neće zdravstvena ustanova ostaviti da mu ne ukaže hitnu medicinsku pomoć, makar onog momenta, i ako nema ni zdravstvenu knjižicu i ne može da seti ni imena, kako se zove, ni odakle je, sa koje opštine. U obavezi je zdravstvena, ako je ugrožen, tim pre ako je život ugrožen. Evo, stigli smo do hrane koja je uzročnik. Njeno, kako se snalaze za hranu? Odloženo plaćanje i plaćanje njene rate. Da li je to pomoć ili... Kakvi pomoć? To je kredit sa negativnom kamatom tom do 49% godišnje. Znači, taj minus u koji se ulazi, koji banke dozvoljavaju, one rado to rade, naravno, ali kad 10. sada... Oni nude telefonom i ono treba dozvoljen minus. Hoćete vam otvorimo dozvoljen minus. A ono plaćanje na rati, ja vidim da na kasi pišu čekov, isto. Isto je to sa kamatom. Oni negde kažu ovde recimo na 3 rate pa nema kamete. Dobro, negde kad to napišu. Inače, na odloženo plaćanje, jer se na godišnjem nivou to radi, onda je ta kamata užasna, 49%. 45 do 49%. Tako da to kad vam dođe... I šta je meni problem? Kad penzioneri sada 10. u mesecu, ranije je bilo 10. i 25. su dobijali penzije, 10. u mesecu nema dinara. Jer je već potrošen minus. Kad legne penzija, već je otišlo, on je na nuli. Čak negativna kamata koja je mnogo veća. Ili ima i toga isto, oni prekorače to, pa onda već od sledeće penzije ponovno. Imamo te cirkusijade stalno i to je meni najveća muka da im objasnim. Ja razumem potpuno moment je kad im treba i to je moment kada, ali nekad kad se uđe sa tim čekovima i sa nekom karticom na odloženo plaćanje, kad uđu, oni kupe mnogo više nego što im objektivno zaista treba. Jer su želje. Nadežda, nemojte mi zameriti, imamo nekoga na vezi. Molim vas, zapamtite gde ste stali. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Prošli put nisam se htjela da predstavim, a nikom ne pitate,
osim mene. Zašto? Zato što sam vam rekla prošli put sve istina i sada. Vojislavka je kretala kona iz Novog Sada. E, ovako, ova leva, ova desna u crvenom, tamo upiju se ove rave i knjižice, koliko ja znam. Tako? Dobro, da. Onda drugo, penzioner sam ja, dobila sam od muža penziju i on je radio u Bosni 2 mjeseca samo. I nema ni pola eura. Mene su odbili, a nisu rekli zašto su me odbili. Čekajte, vi nemate nikakva primanja. Na ekranu. Čekajte. Vi nemate nikakva primanja. Imam penziju od muža. A penzija od muža je ostvario je u Srbiji plus 2 mjeseca u Bosni. U Bosni. Da. Dobro, to u Bosni ste dobili pola jednog evra, 50 cent. Nisam dobila ništa. Ništa. Mm-hmm. I mene su odbili, ja ih pitam zašto, oni kažu ne znaju. Onda sam morala da trčim tamo, ne čujem vas šta kažete, Jovana. Ne, rekla sam, slušam ja vas. Govoriti, i nisu znali da mi je objasne. Jednu godinu i onda sam sljedeće godine morala da... vidim po ustima da pričate, a ne čujem vas šta kažete. Samo ne gledajte televiziju kasni. Slika, nemojte to da vas zbunjujete, utišujte televizor i normalno razgovaram utišala u telefonu. Utišala sam ja televizor. Znači, nije tačno da oni ne znaju, kaže gospođa, da prepoznaju oni da mi imamo penzije. Nije tačno. Mene su lično odbili zato što piše da je radio tamo. Dok ja nisam iskopala... Znači, jednu godinu sam išla, pa sljedeću godinu, pa tek treću godinu. Znači, 3 godine sam prošla da nisam mogla da idem u penziju zbog toga što ne znaju da rade u državnim firmama. A ne samo tu, svugde. I na kraju ste dobili penziju? Pa kad sam trčala 3 godine da bi dobila, da bi dokazala zašto, ne znam ni ja, oni ne znaju, kažu. I sad primate muževljivu penziju, 70% od toga, je li tako? Pa da. To je jako veliko. Pa ne kažem zbog iznosa, nego znate šta, mi imamo međudržavne sporazume sa 29 država koje regulišu priznavanje radnog staža i sabiranje. Jel tu ima različite situacije? Jel sad bi ja mnogo vremena oduzela od emisije da vam objasnim u kojim sve situacijama, recimo zbog čega vaš muž nije mogao da dobije ti godinu dana ili 3 mjeseca. Nije godinu dana, već 2 mjeseca. 2 mjeseca, još gore, da. Oni to tek neće da obračunavaju. Pri tome, ako ste ovdje podneli zahtev, mi smo u obavezi kao Srbija da se obrati Bosni, da oni nama odgovore da li su plaćeni doprinosi. Najčešće nisu plaćeni doprinosi ili ne postoji dokaz. Oprostite što vas prekidam. Ja sam morala da pišem lično. E, upravo to. To sam htjela da vam kažem. Vi u stvari, iako je zakonske obaveza našeg PIO fonda, vi pomažete našem PIO fondu da on može da dobije te podatke, jer mu ukazujete na put. Potpuno nenormalno, to ste u pravu, ja vam kažem, i nemate, čak ni pravo nemamo mi ovdje u PIO fondu da uzmemo te podatke koje vi doneste u džepu. Znači, mi moramo službenim putem. Ali kako su to desetine hiljade ljudi, to morate da znate, mnogo ljudi koji su... Ona je fizički to donela i predala PIO i opet nikom ništa. Ne, onda je PIO fond morao da se obrati tom PIO fondu gde on vidi šta piše tamo. I tu je kraj, to se nije desilo. E, nije se ni to desilo. Znam, gospođo, da se nije desilo, jer oni, kad sam otišla pre neki dan u PIO fond da intervenišem upravo zbog jedne bosanske penzije, jer isto je muka velika, oni su mi rekli da imaju preko 10.000 predmeta koji nisu otvorili. Znači, doslovce nisu otvorili. I uopšte, a pri tome korona je, nije samo, sad je izgovor, pre godinu dana i pre 2 godine ona nije bila izgovor, zato što zbog tajnosti ličnih podataka ne može niko da uzme vaš dosije, da ode kući da radi na kompjuteru i da vam napravi. Znači, to ne sme po zakonu. Oni ne smeju da iznesu te podatke, a nisu radili 2020. i 2021. nisu radili skoro negde do pred kraja. To je bilo 2019. valjda godine. Ali bez obzira kad stignu podaci, jel razumete, jednog momenta, mi smo ranije imali samo PIO fond zaposlenih, pa onda imamo vojni PIO fond, pa poljoprivredni, pa onda zanatlije. Sad je to sve zajedno. Sad imamo jedan PIO fond i to sad sve rade referenti. Čak sam pitala, kad su mi rekli, znate, nemamo pravo da zaposlimo, jer ne mogu da zaposle one koji su studenti da radi na ispomoći, zato što su to lični podaci, to je logično, ali ne mogu nove da zaposle, jer je to jednokratan posao.
napraviti nekom rešenje o penziji je jednokratan posao koji momentom dobijanja rešenja se završava taj posao. E sad, kada će biti završen, to je, mislim, objašnjenje je potpuno nelogično, ali potpuno, to razumem. Ja nikad ništa, pa mislim, naravno. Šišanje je gotov posao. Ja, mislim, sve je gotov posao. Isto bilo tako, a zato penzioneri, ovaj, zemljoradnici, oni imaju 8.000, možda nekad i manje, a imaju, to sam prošli put rekla, koliko zemlje, oni idu, ne moraju da trče ko ja 2-3 godine da dokažem da nemam dinara. Oni idu svaki 5 godina i idu i sa gradom kad pošalje Novi Sad, pa idu sa selo kad pošalje penzioneri, pa ja znam lično to da je tako, a neko ne može da se lakta. Pa vi dok niste dobili penziju, niste ušli u sistem. Kad ste dobili penziju, onda možete da konkurišete na osnovu jednog broja. Pa to ima neka forma, to moramo ipak da ispoštujemo. Jeste administracija, jeste birokratija, ali ne može bez toga. Očigledno je. Hvala vam puno što ste se javili. Meni je žao što ne možemo da vam pomognemo. Sami ste to i rešili. Jedino što ste radili puno tuđeg posla. I mnogo vam je strpljenja trebalo. A to kako ste živjeli u međuvremenu, to je verovatno roman za sebe. Hvala vam što ste se javili. Staka, koliko ste vi ili bilo ko iz vaše sredine skloni tome da proklizate na tim ponudama za penzionere, na rate, beskamatno i tako dalje, nudi se sve i sva... Kaže, Staka. Ništa više. Ne, nikad više ništa više. Posle Dajnersa gotovo. Bila sam jutro kad nisam dobila dozvoljeni minus, međutim srećno sam platila sa njim. Tako da više nemam niti kredita, niti obavezu oko dozvoljenog minusa, niti karticu, neku revolving i tako dalje. Ali čekajte, ne daj Bože, ako se desi hitno neka hitna kupovina, neočekivana, to su obično bela tehnika, bojler, šporet, nešto, jeste razmišljali o tome to? Pa nisam, ali uvek, hvala Bogu, imam i ćerku da mi uskoči, imam i sina, eto, da mi uskoči i da mi pomogne, ali ovaj... za sada sve još funkcioniše, mislim, a jednostavno da kucnemo da bome. Mislim, na zapadu to sve izvestan broj godina, sve novo se unosi ovde kod nas. Krpiš, popravljaš i tako dalje. Hvala Bogu, ja sam znala to da čuvam i da održavam, tako da još je sve u dobrom stanju. Znam kad ja odem jednog dana, moj sin koji ulazi, ako Bog da zdravlja u moj stan, on će sve to da, nadam se da će biti u mogućnosti, ja mu to želim, on će sve to nešto po svome ukusu. Tako da sada je status quo. On dođe i jao, mama, moramo da promenimo kupatilo. Jedino nismo renovirali. Kada ja odem, radiš da hoćeš, a sada neka bude status quo. Sa svim je okej i dalje. Nije u nekom mermeru kupatilo, ali je sa svim higijenski okej i tako dalje. Eto, to je ovaj... Tu smo se negde, mislim tu, sveli smo se po svim osnovama, uključujući i samu hranu. Ne postoji, ja mislim da je mizeran procenat penzionera koji žive komotno. Šta je ono na čemu proklizavaju pa se žale? Mi smo imali onaj stravičan slučaj gospođe koja je kupila jako skup dušek tako što je neko nakovarao, ubeđivao i na kraju ostala u potpunosti gladna što su stizale rate za dušek koje ne treba. Pa je tu do televizijskih prilog urgirala, ja mislim, čitava država da se žena oslobodi toga. Sada nude, a posebno te stvari koje su potrebne od merača pritiska, sada sami mere, D-dimere, količinu kiselnika u krvi, sada je sve to primamljivo. Ljudi su u ozbiljnim godinama, treba im. Ili se vi bavite time odbranom ljudi od tih... Pa znate šta, to je neka kultura ličnog življenja i posebno ono što bih rekao iz iskustva i poznajući stare ljudi sa umanjenim primanjima da su oni jako društveno odgovorni. Da veliki broj ljudi veoma precizno, odgovorno odriče se. U Srbiji ima jedna tradicija, a to je sramota od teškog života. Da neko drugi vidi, pretvarate se da ono jeste što u suštini niste ili ono što kao da možete, ono što ne možete. Pa odričete se svega, i voća, i provoda, i sve ono, pogledajte, 60% ljudi unapred, pazite, uzmite penziju 15.000.
Ako su za jedan stan od 40 kvadrata, najmanje ukupna davanja su 8 do 10.000. Ajde, ako je grejanje samo na 40 kvadrata, to je oko 5.000. Bez ostali komunali. I šta mislite, kako ljudi gospodare bez neke pomoći? Mi govorimo, ovo se odnosi na one najteže slučajeve. Ljudi, mi ne govorimo oni koji su usamljeni, oni koji su nepokretni, oni koji nisu samostalni. Oni, milion slučajeva, to je priča za sebe. Mi treba tipično sada kad govorimo o nekim kretanjima da uredimo da sistem bude čvršći. Inače, ovim pojedinačnim stvarima, pa se treba vam dušek, ne možete dušek, treba vam šporet, ne možete šporet, treba vam bojler. Onaj majstor samo što dođe naplati vam 1.000 dinara da vam da dijagnozu šta vam to fali. A plus taj deo koji treba da uraditi. Jel imate vi kao, vi ste iz sindikata, mi očekujemo da vi organizujete neku vrstu besplatne pomoći u kući. Vi znate da je penzionerima potreba neko i da mu popravi daljinski i zameni sijalicu, a kamoli da vidi šta mu je sa bojlerom. Jel imate vi uslova, a ja znam da zanatlije fale, da im pomognete na taj način? Pa znate šta, ima naše udruženje, pre svega koncipirano na drugoj liniji, u smislu da se borimo za sistem i da ostane u vrednosnom sistemu na način da može da zadovolji ovu penzionersku populaciju. A to se pre svega misli da ovako ne budu obezvređene penzije, da se svake godine smanjuje učešće u odnosu na prosečnu zaradu, da se smanjuje u bruto društvenom proizvodu deo koji društvo kao celina izdvaja. Mi danas nismo rekli, prosto tema i suština razgovora, ali mi zadnjih 3 godine imamo smanjen populacioni fond penzionera za 46.000. Znači da od 2020. umrlo je 15.000 penzionera, 2021. 30.000. Sad se projekcija pravi da će u narednih ovih godina biti 1,5% ukupne populacije. Znate šta to znači? A povrh svega, ovo su uzroci bolesti, sada je bila i pandemija, najveći deo loše zdravstveno stanje zbog nege. Mi govorimo o fizičkoj aktivnosti, pa ne možete, ako ne možete, priuštite da se kvalitetno hranite. Ovo govorite o lekama. Ko će gladan da šeta? Tako je. Vi govorite o substitutima za lekove, da uzmete jeftiniji lek. Ja ne bih komentarisao da ima i tih mogućnosti, ali u principu, ima toliko novih bolesti ili koje nismo znali, toliko novih lekova, svi su skupi koji dođu. Zamislite lek nekom koji je 1, 3, 4 hiljade. Ja sam i predložio i to ću predložiti i kasnije da vi otvorite emisiju o toj korpi zdravstvene zaštite. Koliko mi ne govorimo o preventivnoj zaštiti, ono što bi koristio da očuvaš svoje telo, organizam, mozak, ovi što ste rekli, kuenzin, Q10 koji služi preventivno da nervni sistem radi. Znači, to imali ste puno lekara, ali mi je da čovjek uopšte može fizički da se reprodukuje, o čemu vi pričate. Samo osnovno, C, vitamin, cink, koenzim, sad, vama treba blizu više od 6-7, a manje od 10.000 dinara samo za to. Ima razni, recimo... Imamo nekoga na vezi sad, ali pričat ćemo o tome. Dakle, minimalna potrošačka i minimalna zdravstvena korpa plus računi, pa da vidimo ako Srbija može da garantuje socijalne penzije, koliko to treba da bude. Halo, dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Pa, gledam u televiziju, ali ne čujem da ovaj... Ako mene čujete, to je to. Ne morate da pojačate televizor. Htio sam da pitam nešto. Otišao sam u prevremenu penziju. Izvolite. Čujte, otišao sam u prevremenu penziju. Danom predaje za penziju imao sam preko 40 godina staža i preko 60 godina života. To je bilo 30. juna. Međutim, u PIO fondu, kad su mi obračunavali penziju, preskočili su mi jedan mesec i bukvalno rečeno zakinuli su mi jedan mesec. Ja sam 30. juna, znači datumom predaje penzije, trebala bi da glasi penzija,
Oni su meni tek od 2. augusta priznali penziju. Zašto su mi ukinuli jedan mesec? Ma, budite na vezi, molim vas. Jeste razumeli zašto? Da vam kažem, datumom predaje, u stvari penzija vam teče datumom kad su vam izdali rešenje. Sad vi možete se žalite na to da tražite reviziju tog rešenja, ali vam ja ne preporučujem, jer taj mesec kad ste predali, ako ste predali prošle godine, još uvek vam nije ušao prošlogodišnji prosek. Znači, oni moraju da preračunavaju sve iz početka i ne biste dobili, ja razumijem vas potpuno, jer taj mesec je vaš, vi ste tad zarađivali i nije važno da je jedan dinar. Ali mislim da je veliki cirkus, morate da istrpite, a da ne dobijete ni 100 dinara veću penziju, da ne kažem 20 dinara veću penziju zbog tog jednog meseca. Pa u redu, a... Ako za gospodina, ako nije jedan mesec obračunat ili ima godina koja nije obračunata, dobije privremeno rešenje. Rešenje traži reviziju, naravno. Tako je, dok ja sam rekla, tražite reviziju rešenja, umeđu vremenu ćete dobiti i koeficijent. Ako je, ako je godina bila nepovoljna, da ima jako malu zaradu u odnosu na prosek koji ima obračun, može da se desi da konačno rešenje bude manje nego ovo privremeno koje je dobio. Dakle, preporučujem vam da ne ulazite u to. Hoćete mi reći, dakle, vi sad plaćate i penal zbog prevremene penzije. I ljudi savjetuju u ovim misijama redovno da se u prevremenu penziju ne odlazi. Koliko vam je zakinuto tim prevremenim odlaskom? 19%. 19%? 0,34. Vidim da nemate godine života, fali vam ti 5 godina života i do 20,4 su mogli da vam zakinu. Ali odlaskom u penziju, ja sam onda imao preko 40 godina staža, 40 godina i 2-3 meseca. Morate da imate oba uslova za punu penziju. Ova vam je šansa da odete u prevremenu penziju, vi ste je dobili. Ali za punu penziju morate da imate 40 godina i 65 godina života. I drugo, kada i napunite 65 godina života, to ne znači da će vam penzija biti uvećana. Neće, ne. Ovo je trajno rešenje koje imate sada. Dok ne ukinu taj član te penale, ono što smo tražili, neće biti povećan. Oni samo imaće, ova generacija posebno je nepovoljna, ko recimo počne da radi sa 18 godina. To je tako, oni su kažnjeni. I on napuni 40 godina života, 60 godina, znači 40 godina ima punog staža, 60 godina života i on ima kaznene cijelo sve vreme života. Što znači da ne bi bili kažnjeni i da ispunite uslove za penziju, nemojte da vam je palo na pamet da radite pre 25. ako strogo ne morate. Ako ostane ovaj zakon sada, tamo posle. Ili uzimajte te pare, ono kako to u Srbiji funkcioniše, što da ti plaćam staž i socijalno, bolje da ti dam na ruke, da do 25. godine, majstore, bolje da mi daš na ruke, jer ja od toga samo ću biti kažnjen. Jeste, ali možete desiti i da te uslove promene. Već sad je predlog da se ide na 67 godina starosti. Ko zna da će pomeriti ovu granicu? Na bolje neće staža, biti. Pa na bolje, kaže, za sada bolje do da 25. uhvatite sve što imate, tako da vam to bude. I ti koji se hvale, imamo ovoliko i onoliko godina, verujte mi, to je samo savijenija kičma. Trenutno po ovim zakonima ništa dobro od toga ne može da... da izađe što jeste prijavljeni pre 25. godine. I zato smo očajni, neke stvari možda mogu da se promene, a kako se menja... Vama hvala puno što ste se javili. Neke stvari se menjaju, ali nikako na bolje za penzionere. U svetu se ta granica pomera još drastičnije. Mislim da je Nemačka stigla do 69 godina. I ja stvarno ne želim da vidim lekara hitne pomoći sa 69 godina, saobraćajca. Ne želim policajca da vidim sa 69 godina. Jer postoje, da li će onda uvesti bilo ko neke beneficirane... Ja ne želim zubara od 69 godina. Bez ikakve uvrede. Ali prosto, evo sami hirurzi prelazili u profesore. Nisu fizički i oni sami kažu da 69 godina nisu precizni, nemaju brzinu. Ako hoćemo da kažemo, mi moramo da uvažimo dve realne činjenice. Znači da životni vek se produžio. I posebno u zapadnom delu sveta kvalitet života se poboljšao. Pre svega obezbeđen kroz fizičku aktivnost, finansijsku stabilnost i socijalnu angažovanost. To sve utiče na dužinu života.
Znači, ako suština je zašto je kod nas svako rigidno i prekid radnog odnosa, napunili ste 65 godina i prosto vas teraju iz razloga što dolaze nove generacije koje tržište ne može da apsorbuje. Znači, saturisano je tržište, nema novih radnih mjesta. Vi u zemljama, mi smo to jednom prilikom i pričali, gdje ima dovoljno poslova, vas niko ne uslovljava. Kad ćete vi u penziju, dogod možete da dajete efekat koji se od vas očekuje. Ima zanimanja koja i to starosno doba može kvalitetno da vrši. Naravno, ima i onih drugih. Nemojte da zaboravite da policija, vojska i oni koji imaju beneficirane takvu prirodu posla da imaju beneficirani staž. Oni idu sa staro godinama života mnogo manje od 60 godina. Da li je to 12 na 14, 12 na 16 ili 12 na 18, što će reći na svaku godinu dobijate 2, 4 ili 6 mjeseci uvećanje posle 10 godina. Ajmo onda ovako, ajmo tim poslovima koje rade penzioneri. Ovo je sad pitanje za sve. Dakle, imati 65 godina i raditi negde postoji na zapadu i to je u redu. Međutim, u Srbiji se stravično robuje mladosti. Vi ne možete da uđete ni u jednu prodavnicu garderobe, obuće, a da pronađete ženu stariju od 60 godina. Stariju od 50 godina. To su sve žene maksimum 40 godina koje ne znaju. Ne znaju sastav, ne znaju održavanje, ne znaju. One vas pitaju, izvolite, šta traži. Vi kad ih pitate, oni krenu da traže sa vama isto koji i vi. Pa to sam i ja mogla da idem preturom po farmerkama. Dakle, koliko ste, a putovali ste svi, koliko ste u svetu vidjeli da u ozbiljnim radnjama rade ozbiljne dame, uključujući venčanice, večne stvari, muška odela, zaista nebitno šta, ja ne znam za automobile i kako to izgleda, niti se u te radnje ide redovno. Prehrane je ista stvar. Ako nema žene od 50 i 60 godina, šta ja imam da razgovaram s devojkom od 20 kad kuvam tri puta više od nje i češće od nje? Koliko ima tu, to se sad zove ageizam, koliko tu ima diskriminacije žena starijih od 50 godina da neće da ih prime na ta uslovno rečeno mirnija radna mesta koja im i priliče? Pa ima toga, ali ja recimo, ja imam drugačije iskustvo. Mi smo preko 500 penzionera zaposlili za 3 godine. Ali su to kompanije koje su se nama obratile zato što im trebaju radnici, savjesni, odgovorni, koji poštuju hijerarhiju, radno vreme. Nisu teški poslovi. To je recimo u samoposluzi preslaganje rafova. To oni znaju. A zašto ih nema onda u nekom drugačijem ambijentu? Zašto ih nema u prodavnici tekstila? Čak ni u prodavnici metraže. Pa to zaista nemam odgovor na to, ali znam s druge strane da imam kompanije koje nam traže majstore. Znači, vodno instalatere, parketare, sve to. Šnajderke su tražene. Tako je, jeste, eto, to smo dobili. Ali ovo su lakši poslovi gde oni po zakonu mogu, kad odu u starosnu penziju, mogu po zakonu da odu da rade i da privređuje dovoljno da dopune budžet i pri tome poslodavac mora da plaća sve doprinose i to po zakonu. Jer inače krivično delo ako to ne rade. I to stalno savjetujem penzionerima, radite, molim vas, ili uvek prijavljeni, jer poslodavac odgovara krivično, a vi prekršajno, a to je velika globa. Ne isplati se onda raditi. Ne isplati se, nadam se. Dakle, velika je istina da su prakse veoma različite. Mi imamo poslodavaca koji veoma cene iskustvo i znanje i za određene poslove rado vide i radnika starijeg od 50 godina, ali su to ređe situacije. Mi ćemo, htjeli vi ili ne htjeli, ili htjela ja ili ne htjela, mi ćemo se u narednom periodu sve češće suočavati sa činjenicom da imamo i toga od 69 godina zubara ili šta ste već rekli, lekara, policajca. Ne znam za policajce jer oni su beneficirani, to je druga priča, ne ulazim u te sa beneficiranim stažom. Zato što mi nemamo mlade radne snage ili ako ih imamo, oni neće da rade za plate koje nude poslodavci, jeste, odoše u inostranstvo. Inače, kako ste vi upotrebili tu reč, ne volim te tuđice, diskriminacije, po osnovu starosti je veoma izražena. Ogromna većina poslodavaca ne rado će da primi ili jednostavno neće razmatrati molbu. Ne samo stariji od 50 godina, nego verujte i od 45 godina.
samo zbog godina starosti, bez obzira na prethodno radno iskustvo, ako ima šansu iole da primi mlađeg na to radno mesto. Ali ako nema šansu da primi mlađeg, onda će morati da razmatra i da prima. Mi imamo, ne trebamo zanemariti, da 15% ljudi stariji od 65 godina penzionera rade i uplaćuju se doprinosi tako, za njih tako, legitimno. Tako. To nije malo. Neki rade zato što moraju da bi nadopunili svoje porodične budžete jer imaju relativno niske penzije. Pričali smo ovde koliko i ne mogu da sastave kraj sa krajem sa tim penzijama i oni moraju da rade. To su vam i noćni čuvari, to su vam prodavci sladoleda. Vidite preko leta da starije i žene, posebno starije žene, starije od 70, pa imate ih i od 80 godina koje po 12 sati u toku dana stoje ispred one kutije da prodaju, dakle moraju. Ima i drugi koji rade zato što ih traže poslodavci jer nema njihovih zanimanja. Ovo što Nena govori, što sklapaju ugovore sa preko udruženja penzionera jer traže zanatlije, mlađe su otišle ili nema dobrih zanatlija. Imate treću grupu ljudi koji su intelektualci, lekari određenih specijalnosti, zaljubljenici u svoju profesiju, poznajem radiologe, mi nemamo dovoljno radiologa, koji imaju 70 i više godina i te kako rade, jer lako je napraviti snimak tamo sa onom magnetom, treba ga pročitati, ali ga treba pročitati, a zato vam treba iskustvo. On može da čita. Šta nama nedostaje? Nama nedostaju fleksibilni, upravo što je gospodin Grujić, gospodin Milan rekao, način odlaska u penziju, da se da mogućnost ljudima da rade sa skraćenim radnim vremenom, kada dođu u određene godine, da se poboljšavaju uslovi rada, da se prilagođavaju starijim radnicima, da im se daje mogućnost, tamo gde postoji takva mogućnost, da rade od kuće poslove, oni će postići normu kao i da su na poslu, ali će raditi... Sad mi recite, koliko ima tih žena, pošto su se ranije nudili ti poslovi u redu, skraćivanje pantalona, promena rajfešlusa, to znamo kogod da radi da je zatrpan poslom. Čim se pročuje da neko to radi, skraćivanje, sužavanje i zamena rajfešlusa. Međutim, nekada su bili ti kućni poslovi sklapanja čestitki, majici, džempere, dakle dobije se iz komada skrojeno i kod kuće su vas zovu ili vas pitaju za takve radnike? Slabo, jel? Ne, to slabo. Zato što danas je Kinez najbolji komšija kod njega, što je jeftino, mnogo jeftinije nego bilo gde. A to je garderoba koja se kupi i onda ti nije žao ni da baciš posle godinu dana, ako se, a da ne kažem, obuća. Meni u stvari je najveći problem, penzioneri kupuju jer je to jeftina obuća, pa to je plastika, pa kad padnu, onda je ne daj Bože. Dakle, zašto nas zovu u Emiti, šta zovu građani da mole i pitaju, njima trebaju preporuke za žene sredovečne, 50-60 godina, koje će negovati starije žene. Od 80... To svaki dan imamo. To je ogromna. I šta je tu pojenta? I traže za uzvrat stan. Sad ne ulazim u ove druge detalje. Da ih čak zadržavaju, jer je to veoma potrebno i kada nemaju obuke određene, te žene, ali imaju potrebu da rade i znači ljudima, znači im da imaju sigurnost onima koji plaćaju za svoje roditelje, da bude, da dežura, da mu spremi nešto od hrane, da ga pripazi, da ne krene, da ne padne, da to i to. I da siđe do prodavnice i to je to. Upravo tako, upravo tako. Čak i za to i tu se ne postavlja pitanje koliko ima godina, nego se postavlja drugo pitanje, ozbiljnost i ono da će da mu bude pouzdanost. I koliko se to plaća? Plaća se po dogovoru, da, ali ono što znam da to negde bude oko 400-500 dinara po satu. To je mesečno, pretpostavljam, oko 30.000. Jeste, ali ne uzmu ljudi, prave se tu razne kombinacije. Dakle, negde oni žele da im stanuju, negde žele da bude preko noći, negde žele da budu preko dana, 3-4 sata. Dakle, kako, kom, šta treba. Ako je duži vremenski period, onda je jeftinija satnica, ako je kraće, da ide svaki dan na 2 sata. To je kao i čuvanje deca, onda je skupo. Upravo tako. Mesečni nivo ili na dnevno. Kada vam zatreba taj zanatlija, dakle, kada ste
ste poslednji put čuli za Šnajderku? Ja znam da ste vi okruženi ženama iz RTS-a koje su baš vešte u tome, ali ili imate sada utisak da je definitivno ono što su i nama govorili kad smo bili mladi, dakle ako imaš zanat u rukama nećeš nikad biti gladan? Pa ne znam šta bih ti rekla. Sigurno da je lepo imati zanat u rukama i ja sve više i više konstatujem da je to istina. Jer evo, recimo, ja sam otišla u penziju sa 56 godina. Ja sam mogla i te kako da radim. Ali je politika proradila u smislu čitala je jako dobro to što je čitala. Tako da sam ja otišla 2000. godine u penziju. Tako da to su neki vismajori koji se događaju i na ovim prostorima, a verovatno i svugde. Tako da činjenica je da ja nisam bila u takvoj situaciji da sam došla u neku jako tešku situaciju materijalno, pa da sam onda bila morala da pokažem neke svoje druge sposobnosti, nego sam zaista otišla u mirovinu i tu i tamo uživala uz pomoć dobrih ljudi, mog muža, tada još živog i tako dalje i tako dalje. Tako da svako ima neku svoju sudbinu. Moja sudbina je takva bila. Zato vas i dovodimo lepo i čuti da neko zna da sa svim tim sitnim nekim proklizavanjima, sve su to škole, ali da neko... Proklizavanjima da vome. Pa da, ali sve su to škole, sve su ovo primjeri. Da, u najvećem broju penzioner ne može da dostigne tu potrošačku korpu. Mi ćemo napraviti jednu kraću pauzu sa reklamama, a u nastavku. Iznos potrošač korpe, iznos penzije u kom broju, koliko, pošto prosečna penzija nama ne govori apsolutno ništa i minimalna ta zdravstvena korpa, koliko plaćate lekove, slobodno se javljajte, pokušat ćemo da vam pomognemo. Mi danas nemamo lekare pa da vam ponude i neku zamenu ili posavetuju nešto, ali da vidimo na koje načine da postignete sve uključujući plaćene račune od svojih 8, 12, 20 hiljada dinara. O tome ćemo razgovarati u nastavku. Pauza pa nastavljamo. Evo, ako 46.000 penzionera manje je ove godine u odnosu na 2019. godinu i sada bi čovek rekao da tu negde sigurno postoji neki prostor za povećanje, a tendencije su da se taj broj povećava u prevodu, da se broj penzionera ili penzija za isplatu smanjuje. Šta se dešava sa tim, sad ću uslovno reći, viškom? Kažem, taj višak koji se ostvaruje, samo država ima koristi. Manje je učešće države u dopuni za isplatu penzija. 2009. godine država je učestvovala s 36%, danas je to u redu veličine 10-12%, čak je u novembru i u maju bila isplata gde iz sopstvenih sredstava, iz sredstava fonda isplaćena ukupna penzija. Suština cele priče... Ali izvinite, ima tu, nemojte mi, samo radi matematike da završimo sa tim. Srbiju je u prošle godine napustilo blizu 50.000 ljudi. I ovih 40. Da, i plus ovih 46.000, mi imamo ukupno i plate i penzije 100.000 manje ljudi. Pogledajte... Da znamo, sigurno je više, ali ovo su... Ovo su, kako kažem, najsvežije neke statistike koje su... Vi imate dva negativna trenda. S jedne strane imate smanjenje broja korisnika, s druge strane imate smanjenja učešća penzije u prosečnoj zaradi. Vi ste 2009. godine imali da je prosečna penzija bila 65% prosečne plate. Ako je sad prosečna plata u decembru bila 70.000, vi bi imali 45.000 prosečnu penziju. Mi smo imali prosečnu penziju u decembru 29.000. I 364. Ajmo da ne idemo na prosek. Koja je najčešća penzija u Srbiji? Ne najčešća. Do 20.000 prima preko 1.100.000 ljudi. 1.100.000 prima manje od 20.000 dinara. Sad mi objasnite, kolika je potrošačka korpa za jednog čoveka? Za trošanu porodicu potrošačka je korpa 39.000. I vi ste prošli, u nekoj emisiji ste pričali jedna konzerva ribe, tri limuna, pola kila za mesec dana.
Mislim, kad govorimo o tome, ne Robinson Crusoe, to kad bi bilo ratničko ostrvo, nego ljudi se snalaze na različite načine, da li pomoći od dece, da li od prijatelja, da li od rodbine, prodaju nešto ako imaju nekretnina, neku ušteđevinu da troše. Sve ovo crpi i ovaj zadnji dinar koji ima posebno u ovim uslovima. Pogledajte, mi imamo s jedne strane, i to je mnogo važno reći, s jedne strane imate što je jako dobro jačanje, stabilan kurs evra, s druge raste vam plata u evrima, a ono što je najvažnije, smanjuje vam se kupovna moć u robama koje kupujete. Vidjeli ste da su hrana za prvi 9 mjeseci porasla 12%, struja je povećana 8,4%, nafta i gorivo, ovi energenti 20%. Ne, realno stanje je ono što smo pre 10 godina sa 18.000 mogli da kupimo od penzije, sad kupujemo od 29. Potpuno isti proizvod. Uradili smo tu analizu, znači 18.000 pre 10 godina i sadašnji 29. Eto, to je odnos. I sad vi kažete kako napravite alhemiju da preživite. Pa evo, opet znači, pitan. Jedemo brašno, veoma, šećer, veoma teško. Pa evo, malo pre smo razgovarali kako se poveća kvalitet života. Kako da vama, penzioneru, svane dan da vi ne budete opterećeni, kako će taj dan da preživite i taj mjesec. Znači, kad kaže da imate neki srećan život, zadovoljan život, da planirate neki... Milane, dostojanstven. Ma, dostojanstven, da on možeš, recimo, ne samo da bude kulturno zabavni, da bude rekreativni, da imaš bilo koji sadržaj. On je lišen svega. Ma, da ima tri obroka. Pa, tri obroka. Znači, stomak je pobedio glavu i ovo što mi želimo da skrenemo pažnju, da ta najšira odgovornost za položaj tih ljudi, moramo mi da budemo i realni. Ja nikad ne kažem, dok ne bude radnicima bolje, oni koji stvaraju novu vrednost, ne bude rasla privreda, nema poboljšanja ni ovdje. Ali ima nešto što destimuliše. Vi usmeravate ljude da plaćaju doprinos za penziju na 35.000. Prošli put ste rekli, penzija će bude 18.000. On je sad ispod granice siromaštva. Jel hoćete celu jednu populaciju da vežete na taj iznos? Znači, šaljete pogrešnu sliku da plaćaju najmanje i da sutra postanu tere društva. Jer njih će neko morati da izdržava. A to mora da okrenemo taj trend, da bi sutra mogli da govorimo i ovim normalnim stvarima. Ne samo da se prehranimo tri obroka, nego da imaš pristojnu zdravstvenu zaštitu, da imaš neku socijalnu sigurnost, da imaš neku rekreativnu mogućnost. Nije samo rekreacija da odeš u teretanu, nego da možeš da odeš i na izlet, da možeš da prošetaš, da možeš da se vidiš s prijateljima, pa makar i tu jednu kafu da popiješ. Jel, verujte da se često dešava da ne može ni oni koji su ugroženi na kafu da vas pozovu. Ali mislim, samo taj što ćemo lamentirati na teškim tim uslovima života nije rešenje. Mi mora da pokušamo da dođemo kako to što nas očekuje, da idemo u susret da bude bolje. Da ne bude ti 22.000, da bude... Pitali ste malo pre za Crnogorce kako. Ima dva načina. Jedan, nije im se povećala privreda, verovatno će to rešiti na pitanju javnog duga i pozajmice, jer to nije zarađen novac. Vi da 40% odjednom dignete, mi ništa danas ne govorimo i o ovom odnosu obećanju 1000 evra i 500 evra penzije. Kako da se dođe, kako bude, znači ako vam neko nešto kaže kako realno da očekujete da će to i da se ostvari. To nama treba, ta sigurnost, ta projekcija. Ovaj narod je spreman, mnogo je izdržao, ima razumevanja za sve teškoće kroz koje država prolazi. I to strpljenje je i nagrađeno da država u nekom pozitivnom ritmu gdje ima napretka, ima pomaka. Ali ovi koji su prosečna starost penzionera, za penzionerke oko 77-78 godina, za muškarce, i godinu, dve manje, oko 76 godina, makar pre 2-3 godine, to pokazuje statistika, da te godine od 65 do 76 i 16-17 godina, koliko ima kad prosečno korištenje penzije, da on to provede u nekom dostojanstvenom životu, vrednog življenja. I to je suština.
I u principu, mi s ovim današnjim razgovorom i svi oni prethodni gde smo učestvali, otvaramo sve probleme i jad načina življenja, što bi trebalo da razvije neki optimizam, da vi i vaša deca i moja deca ne razmišljaju kako ćemo mi njima sutra biti tere. Što je Nena prošli put rekla, znači, deca odužuju i zadužuju. Znači, roditelji su zadužili, deca odužuju svojim roditeljima. Takav je princip, niko ne beži da pomogne. Ali ako ste vi radili 40 godina, da ne možete da opstanete sa tom naknadom, pa šta ste onda radili? A mi jesmo zbog svih poremećaja koji budu i koji su se desili. Ljudski smo ugroženi u opstanku da možemo makar u najminimalnijem delu, egzistencijalnog dela, znači u delu egzistencije, da imate hleb, hranu, ta tri obroka. Ali to je priča koju mi zaista dugo slušamo, a koja se ne pomera, što znači da neko, kako da vam kažem, stiče se utisak da je neko zadovoljan čim, gledajte, kad se nešto desi, tu ima raznih protesta, apela, programa i tako dalje, međutim, i čak ima više viceva na račun penzionera nego što ima realnih tih problema. Ali ne očekuješ da ljudi od 70-80 godine izađu na ulicu? Ja znam koliko puta, o tome se radi. Koliko puta je bilo, ajde da se organizujemo, da izađemo, kako ljudi od 70-80 godina da izađu na ulicu, da protestuju. Prvo, nemamo to u svesti. Smo druga generacija, vrlo trpeljiva. Onda smo mi generacija koja još uvek želimo da verujemo državi, kao instituciji za sebe, ali nemamo drugu. Mi nemamo više napred negdje. Mi sad samo smo u zadnjim dekadama svog života. Znači, i jedna i druga stvar. I drugo, mi smo vrlo disciplinovani. Vrlo smo disciplinovani. I jeste uvredljivo, ona priča je bila uvredljiva kako smo mi sami se složili da nam oduzimaju one 4 godine, onih 840 miliona eura koji su nam uzeli za 4 godine. Niko nas nije ni pitao, a uzeli su nam. I onda to kao hvala vam što ste ne znam šta. Ne znam zašto nam se zahvaljuju. Uzeli su nam pare koje nam ne vraćaju, a mi smo se navodno složili. Ja potpuno razumijem priču, mi smo stabilizovali tu budžet, tog momenta je nešto gorelo, pa da, i sve to, ali ceo život nam nešto gori. Da su ratovi, da su posle ratova, da li ovakve neke mere koje preduzimaju, a niko nas ne pita kako nam. Stvarno nas niko ne pita. Mi koji smo na terenu, ja sam na terenu, idem i po celoj Srbiji. Nada je na terenu, ide također po celoj Srbiji i tamo odemo, razgovaramo sa ljudima, mi smo se bratimi ili nosimo humanitarne pakete. Ja 2 put nedeljno, ono sad već 2 put mesečno zbog korone, odem u unutrašnjost i onda ih molim da grupu pitanja fuzionišam da bi mogla da im odgovaram po grupama pitanja, da ostvare neka elementarna prava. Ma što je još gore, da razgovaraju sa njima. Jer jednom prilikom smo bili na nekom skupu, mislim da je Milan tad bio ili i Nada je bila, i 3 državna sekretara su bile iz Ministarstva za rad i socijalna pitanja. Ne zna se ko od koga mlađi, svi su meni mogli da budu, ali nekima unučići, meni deca 100% i tako, čak i unučiće. Ništa nisu znali su. Svako pitanje niko nije znao da odgovori i onda bude vrlo neprijatno što se Nada javlja, ja se javljam ili na kraju počinju svi nama da postavljaju pitanje, jer vide da džaba s njima nije priča, uopšte nisu za dijalog. Dakle, neće da rade svoj posao, ne zanima ih, to što mi pišemo, tražimo predloge, dajemo predloge, izmene zakona, znamo da je svaka nova izmena lošija od onog već prethodnog zakona, a radikalno menjanje zakona, to je, piši, propalo, jer to nikad neće da urade. I onda je to tako nešto nam tako neke mrvice daju i na taj način komuniciram. I onda je pitanje zašto mi koji smo niko i ništa, ne vladin sektor, koji radimo svi pro bono, mi svi radimo besplatno. Znači, nemamo nikakve vajde od toga, osim što smo pomogli ljudima, meni to najviše znači. Eto, došla je danas jedna baka. Pre mjesec dana je bila baka koju smo kupili šporet i evo sad je dobila 10 metara drva. Ove zime mi neće umreti od hladnoće. Eto, meni je to puno srca. Nemam drugu. Jer 7000 ima penziju porodičnu poljoprivrednu od muža. Jasno vam je. Nadežda. Da. Dakle, znate šta? Činjenica je, ako smo rekli, i to je država utvrdila, da je prag siromaštva za 2020. godinu 22.000 dinara, činjenica je da 700.000 ljudi prima penzije niže od tog iznosa. Ali nisu svi ti ljudi, imajmo u vidu činjenicu, ugroženi i u siromaštvu, ali dosta njih jesu. Šta su istine oko penzionera i oko starijih ljudi? Da su to generacija koja
Nena je to već rekla i rekao i gospodin Milan, hoće da se odriču svega, žive veoma skromno da bi zadovoljili na prvom mestu svoju decu. Čak i od penzija koje su 30.000 dinara prvo gledaju da datnu, da li mogu šta za svoje unuče, porodicu da daju, pa onda za sebe da daju. I sad smo mi došli negde, ali imamo s druge strane, imajte u vidu da dosta doznaka devizni dolazi iz inostranstva, mnogo je mladih, mnogo je dece koja rade u inostranstvu i pomažu te svoje roditelje. Pa šta da radimo, da ih pakujemo već sad? Ne da ih pakujemo. Na strane jezike umjesto na sport. Takva je situacija. I oni sa tim novcem iz inostranstva pomažu da mogu ljudi da prežive. Ali je doista istina. Ne može da očekujemo mnogo bolje kvalitet života nego što je u ovom momentu dok nam privreda ne bude radila i dok se više dohotka ne bude stvaralo ovdje. To je jedna stvar. Druga stvar, dok se ne bude ravnomernije raspoređivao taj dohodak, ukazao je gospodin Milan. Ne možemo i ne smemo i ne sme da bude politika nemojte raditi dok ste mladi i nemojte uplaćivati što ste vi rekli do 25 godina. Ali to su te državne politike koje moraju da se menjaju. A čekajte, zar nije u pravu? Dakle, ako radite pre 25. Nećete, morat ćete i dalje da radite 40 godina, i dalje da čekate 65, a bit će više. Dakle, a ove godine pre toga... Treba promeniti, izmeniti društvene politike da bude stimulativno. Ali u ovim uslovima to je prosto individualno tako. Dakle, vi da savjetujete rođeno dete, vi ćete reći zgadit će ti se, radit ćeš ceo život, a svakako pre 60... Pa gledajte šta se događa drugo. Koliko ovih privatnih poslodavaca uplaćuju doprinose svojim uposlenima na minimalnu cenu rada. Dakle, to je ono što smo rekli i prošli put u emisiji. Danas svi će ti imati sutra hipotetički 18.000 dinara penziju i neće moći da žive od toga. A to država podstiče prosto i dozvoljava. Umjesto da se uplaćuje na punu cenu, jer upravo je penzije počivaju na tom međugeneracijskoj solidarnosti. Da one generacije koje sada rade uplaćuju doprinose da bi mogli da se isplaćaju penzije onima koji su radile. Nije normalno da se smanjuju doprinosi na strani poslodavca za uplatu doprinosa uopšte za penzijono. A da raste u radnici. Jeste. Dakle, sve su to faktori koji utiču. Dobar dan. Alo, dobar dan. Izvolite, u programu ste. Uzeste mi pola penzije na telefon čekajući. Joj, nemojte. Nemojte, molim vas. Imam jedno pitanje. Izvolite. Dokoli neću prije. Zovem, penzioner sam. Imam 71 godinu. Pre dve godine sam ostao bez leve noge. Znači, amputirana mi je leva noga. Stekao sam pravo na tuđu negu i to sam primao do novembra prošle godine. U novembru prošle godine mi je to ukinuto. Pa sad nije mi jasno zašto. Ako sam invalid postao, onda invalid sam i sad. Noga mi nije izrasla. Znači, ja i dalje ne mogu da se normalno slušam, da normalno funkcionišem. Ali možete još malo da budete na vezi, samo ako budu imali neka pitanja, da proba Nena da vam odgovori. Znate šta, taj propis o davanju tuđe nege i pomoći radi se na godišnjem nivou. Dakle, oni imaju pravo da vas pozovu, da vide da se nije nešto promenilo. Naravno, ne može noga ta koju nemate da izraste, ali da li možda imate neku drugu vrstu pomoći, da li možda nemate neko lice sa kojim ste sad u zajednici da može da vam pomogne, da neki status svoj da niste promenili. Ali inače, oni su u obavezi jednom godišnje da vas pozivaju na komisiju. Znači da se vrši revizija tog rešenja ili će da vam potvrde to rešenje. Vi svakih 6 meseci imate pravo da podnosite zahtev da vam se dodeli tuđa nega i pomoć. Upamtite, molim vas. I kad god vas odbiju, sutradan idite i opet tražite, pa onda istekne 6 meseci i onda opet tražite. Oni će vas ponovo pozvati na komisiju. E sad, u unutrašnjosti je, moram da vam kažem, da je veliki problem. Nije Beograd je problem, ali unutrašnjost strašan problem imamo. A to je što onda oni šalju podatke u Beograd, pa tamo Beograd da to pregleda, pa onda vraćaju. Pa da li će komisija u Ćupriji, recimo, da o tome odlučuju ili ćete morati da dođete za Beograd. To se Bože zore ne zna uopšte kad oni krenu te neke interne procedure koje nisu napisane. Ja bih volela. Mi smo tražili od PIO fonda, još dok je Milan bio u PIO fondu, tamo tražili smo da se uradi jedna brošura. Tačno zame
da znamo prava i obaveze i procedure kada su penzioneri u pitanju. Što je to bio problem da nam se tačno napiše koja je procedura i da nam podeli, pošto ima 179 udruženja penzionera opštinskih, da se podeli, mi ćemo da fotokopiramo, to košta 200 dinara ili 50 banki, što bi rekli penzioneri, i to ćemo da podelimo svi da znaju svoje prava i obaveze. To neće da se radi, verovatno je to, naravno, moji penzioneri na kraju, kaže predsjednice, to je način da se pravi neka mućka i na kraju dođemo do tih priča koje se mućka, jer uvek tako je, malo pre neka žena je rekla, ja znam one koji idu svake godine u banju, ja tvrdim da to ne može svake godine, ne može naravno i meni se to nikad nije desilo, evo 12 godina sam u udruženju i vodim to udruženje, nije mi se još desilo, ali... ne sporim da ima. Ja se nadam da smo vam pomogli, dakle, idite, tražite Jeste, ali samo da vam kažem lepo, ima toga da vam kažem, ja znam lično recimo ljude koji nemaju dva prsta na nozi i primaju godinama, niti ih ko zove, niti ih kontroliše i dalje primaju tu tuđu negu i pomoć. Pa znate šta, doći će i oni na red, jer imamo nekoliko hiljada korisnika tuđe nego i pomoći i sada po nekom internem propisu koje sam ja pogledala, koje je usvojila Skupština, imaju obavezu da izvrše reviziju toga. Da li će to ostati isto, u istom statusu, samo će svake godine se malo povećava iznos tuđe nege i pomoći, sad je negde oko 19.000 i nešto, tako da ili će ostati to na drugi način da se refundira, jer tu ima nekoliko faktora i znači nije odlučujuća samo mala penzija nego vaše zdravstveno stanje. Tako da je to. Nadam se da smo vam pomogli. Idite, tražite, pitajte, tražite. Dakle, pitajte, tražite i budite uporni. I to u pisanoj formi. Molim vas, penzioneri, molim vas, ko Boga vas molim. Ništa usmeno, ništa telefon, pa kao rekao mi je referent ili ja njemu rekao. Ne. Pisanoj formi da imate dokaz ili je to poslao osnovi za vođenje upravnog spora ili vođenje nekog drugog spora. Morate sve da imate na papiru. Morate sve imati drugostepena komisija, pa onda ako i to ne prođe, imate pravo da se žalite, ali imate dokaz da ste već imali komunikaciju. Ovako, rekao mi neki referent, pa jednom je rekao nekom dede što si došao danas, deda, crko mi bojler. I vratio ga po 60. put da ne izvrši ispravku rešenja. Znači, to nismo rešili. Po kom sve osnovu može da se ode u penziju? Sada se pominje, dakle, i te penzije, da će svi imati tu neku socijalnu penziju. Pominje se i rođenje trećeg deteta, tačnije majkama troje dece, da će takođe dobiti ili su već dobile prava na penziju. One takođe tu penziju ostvaruju tek sa 65. Dakle, za sve oni koji misle kad rođe treće, ne, to nije tada, to je tek kad napunite 65 godina, onda ostvarujete, počinje to pravo, ako to tada bude aktuelno. Ne, moram da dodam još, pošto ja sam majka troje dece, oni daju rešenje po kome imate pravo da vam se dodaju dve godine na staž, ali tek kad ispune uslov, jer ja sam otišla sa 53 godine u penziju i dodali su mu dve godine i onda su mi smanjili penziju kad su obračunavali, jer na 40 godina plus dve, to je 42, ja sam u stvari bila kažnjena jer su mi uračunali te dve godine koji su mi dali na troje deca. Dakle, tek onda kad ispunite uslove, one vam dodaju te dve godine. Ja bih voljela da su oni meni dodali da je meni falilo, pa da kaže, evo ti plus ove dve godine. Ne, ja sam ispunila sve uslove i oni su mi dodali te dve godine i onda kad su sabrali, podelili... Umanjili penziju. Umanjili penziju, naravno, ali dobro, to je tako. Vezano za penzije, malo pre što smo rekli, da je reforme već više puta reformisanog zakona od 2003. Svaka reforma je bila sve lošija po penzionera i sve sa manjim pravima. To je najbitnije. Drugo, dva osnovna uslova, znači da se ode u penziju 45 godina radnog staža i nema drugih uslova. Drugi uslov je najmanje 15 godina radnog staža i 65 godina života. Sada ovo treće... Hoćete mi reći, izvinite, ali odmah, razlika u veličini penzije, oni koji su radili 15 godina i imaju 65 godina života i onoga koji je radio 45 godina i ima 65 godina života. Koja je to razlika u iznosu penzije? Pa znate šta, u principu ima ogromna razlika. Godine bi trebale da opredele pod uslovom da su radili na približno istim poslovima i da su imali približno ista primanja. Godine rada bi opredelile razliku koja bi bila u penziji. Međutim, u praksi je pokazano, ako ste radili u jako moćnoj solventnoj firmi gde su vam plate bile jako dobre, da oni sa 20
godine ili 22 imaju veću penziju nego oni koji su bili na minimalcu. I opet se nadeš da vraćamo na to da se ne isplati. Dakle, radite pred penziju 20 godina u jako dobroj firmi. To je u teoriji, u praksi je nemoguće. To je greška. To je greška. Jovana, da, ma vi ste u pravu, to tako, ali to ne bi trebalo da bude. Ja govorim o nečem drugom. Ali recimo mom rođenom sinu reći ću nemoj, zgadići ti se, nemoj da počinješ 22, 3, 4, 5, zgadit će ti se, bolje sine uči do 30. 30. neke da bi zadnjih 20. u finalu godina radio jako dobre firme. Nemojte to da mu kažete, nego da mu kažete da uradi sve što može do 23, da počne maksimalno da radi, da ostavi života kad bude 50. Pa ceo život će raditi, a imaće najverovatnije manju penziju od onoga. Pa nemojte. Pa vi ste sada rekli, matematika nam tako govori. Pa ne, čekajte. Mi smo rekli jednu stvar, kakva je praksa. Vidio u selekciji, Nada je malo prepočela još jednu dobru stvar. Mi nema selektivni porez, nemamo, ovo imamo nasilno obogaćenje. Izgubili smo srednju, to je posebna tema, srednju klasu lekara, profesora, nekih preduzimača što radi. Zna se kako je nastala prvobitna akumulacija sumnjivih delatnosti, šverca i sve ono što ide. I sad su tu stečena prava, pridodata nova grupa i jedan ogroman broj ljudi, preko 60%, ostao u bedi. I sad vi u ovom neoliberalnom, kako kažem, novom projektovnom konceptu, ja nisam imao prilike da kažem, mora da se napravi socijalni pakt, ali mi nismo došli do toga da se napravi dogovor između poslodavaca i radnika. Jer niko radnicima ne vodi računa. Pogledajte ovi u Ling Longu što su radili, da ne možete nekoj da ih snimi tamo gde se peru i kolika im je dnevnica. Ali zakon je univerzalni pravo iz rada, posebno ako je ugovorom primjenjivanje ingerencija zakona domicilne države gde se radi. Ali mi sada imamo upravo u tim oslovima ogromno siromašenje tog ogromnog broja ljudi, te mase ljudi, da jedni su sve bogatiji, mala grupa, jedni su sve siromašni. I mi sve vreme govorimo kako su i ovima teško, a ne kako da promenimo da ovima bude bolje nego što je sad. Ja nikad ne bih rekao, ej, primaj minimalnu penziju, onomu poslodavac razliku da na ruke, on što je trebao primi kroz platu, to ubaci u potrošnju, postaje za budućnost projektovani siromak. Mi to mora da izmenim. Znači da taj pristup, i sutra ne bude to moja volja, mi ne govorimo o dobrovoljnim ostalim fondovima, dobrovoljne štednje. Zato što nismo u prilici. Zamislite taj koji prima 35.000. Izvinite. Ali morate da nam objasnite kasnije kako inflacija na to utiče. Jer neko koji je imao platu 60.000 pre 10 godina i 60.000 danas nisu dva ista čoveka, dva ista života. A kad se obračunava penzija tih 60.000, to je sve potpuno isto. Imamo nekoga na vezi pa da objasnimo i taj deo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Imam jedno pitanje. Otišla sam u prevremenu penziju sa 38 godina i 8 meseci radnog staža i 57 godina starosti. Penzija mi je bila, tada je bila penzija 16.500. Još nisam došla do 20.000 s ovim povećanjima, ali ne znam, sada me interese da li ću ja kada napunim 63, 65 ili već ne znam nekoliko da mi se ta penzija vrati na onu normalu. Ne, ne, gospođo, vi ste dobili penziju pod uslovima koje ste, kada ste podneli zahtev po tim uslovima i to je trajno rešenje. Znači, koji ništa ne vrši. Upravo tako. Imate ovu penziju, kao što oni koji odu sa invalidskom penzijom, pa onda čekaju godine života, pa onda misle kad napune 65 da će da im se prebaci u starosnu. Ne. Dobili ste u tom statusu u kome jeste, toliko koliko imate. Naravno, ako vam, ne daj Bože, bude trebalo za neki kredit ili za vizu kad idete u inostranstvu, onda tražite od PIO fonda da vam da konačno rešenje. Dakle, da dobijete rešenje gde nećete imati napisano 12, 13 ili 16 hiljada, nego sa svim ovim povećanjima da biste mogli da budete solventni za kredit ili da bi vam neka ambasada prihvatila kad idete u inostranstvo, ako idete, a ja bih volila da odete, naravno, da vidite da imate sredstva. Da, znači, pa dobro, ali možda, jel? Tako da, ali morate onda da tražite konačno rešenje. Da li se kajete što ste otišli u prevremeno? Je li to bila neka nužda ili izbor?
Pa znate šta, pa bila mi je nužda, morala sam da odem, radila sam kod privatnika gde je to bilo baš ono izrabljivanje, da se nije znalo ni od koliko radiš do koliko radiš. Plata je bila mala, jer ja sam samim tim, koliko sam imala godine staža, ja sam sebe kaznila. Ja sam godinu dana ranije krenula u školu i odmah sam se zaposlila posle škole. Radila sve vreme, znači 38 godina i 8 meseci. I onda sam morala da odem u penziju, jer mi se nije znalo radno vreme. Razumem vas u potpunosti. Jeste bili u mogućnosti da sad kao penzioner nađete sebi neki honorarni posao? Radi. Pa da. Moram da radim. Da, naravno. Molim vas, radite minimum godinu dana, radite i 10 ako možete, naravno, i onda tražite reviziju rešenja o penziji. Mislite da se prijavim? Mislite da se negde prijavim? Da. Morate. Nemojte to da radite na divlje, jer ako poslodavac, ako bude uhvaćen od bilo kakve inspekcije, da vas nije prijavio, on mora za vas da plaća doprinose i zdravstvene i penzione. On krivično odgovara, a vi imate globu prekršajnu i nije mala globa, da znate. Uopšte nije mala globa. Tako da prijavite se obavezno, naravno gledajte da vam budu već veliki doprinos. Bez obzira što ću dobijati i platu. Pa naravno, vi morate. On mora da plaća doprinose na iznos plate koji vam daje, koje vam uplaćuje. I ide joj penzija njena. Ide vam, naravno. Penzija vam ide i tu nemate problem. Gledajte, neki od trgovinskih lanaca traže ljude na sortiranju robe, voća, povrće i tako dalje, i selekciji. To nisu teški poslovi. Oni imaju plate oko 30.000. 35.000 su plate, ja sam sigurno. I sigurno ste prijavljeni. I tako da možete u nekom od tih lanaca. I dobijete i markicu, i dobijete, ne znam, topli obrok, ovi bar moji penzionere. Tako da razmislite, i oni često traže te žene za rad, ne samo na kasi je nešto malo, mrvicu povoljnija situacija, ali raspitajte se za te velike trgovinske markete. Čak možete da radite i 4 sata, naravno manja je plata, a možete da radite i 8 sati. Da. Hvala vam najlepše. I tu se strogo vodi računa, za razliku od tog privatnika. Da, moraju. Strogo se vodi računa o radnom vremenu. Jeste, jeste. Tako da ako imate, ne znam gde živite, ako imate tu mogućnost... Ako ne, javite se u savjetovalište kod nas, pa ćemo vas mi prijaviti da vas zovemo. Eto. Hvala vam. Hvala najlepše, prijatno. Ajmo sad samo jednu malu razliku. Srednja klasa nekada i sada. Nekada je srednja klasa putovala 2 puta godišnje, samo što su to bila neka odmarališta, pa se išlo vozom i tako dalje, ali u svakom slučaju nije postao ovaj problem, a šta da jedem posle 16. Jel osjećate tu razliku da sada zaista nedostaje srednja klasa? Kako da ne? Kako da ne? Zaista osjećam. Osjećam po mnogo čemu. Osjećam recimo i po sebi prvenstveno. Pre je nekako bilo mi sve na izvolite. Mogla sam i da kupim i, ne znam, i garderobu lepu i da kupim i dobre stvari za namirnice i tako dalje. Međutim, sada vidim da, verovatno je to i zbog toga što su se nanizale godine, što se ispunila ta kvota i garderobe i puno tih krpica ima i sve od reda, ali zaista kada odlazim i kada dobijem u stvari novac, prvo je da se ode u samouslugu i da se kupi nešto za frižider, a zna se zašto je frižider tu. Tako da bolje to da se namiri prvenstveno, a posle eventualno ako ostane opet za neku nadgradnju, da pozoveš prijateljice, to mi je žao. Na neku čast, na neki ručak, i to ne samo jedan puta, pa onda kaš ja sad moram tačku da stavim, nego više puta da pozoveš. Eto to recimo, ne možeš uvek da ideš niti na odmor i pored toga što moja penzija i moja primanja i mislim ja nisam u klasičnim nekim nezgodama, a evo čujem gde su penzioneri i u kakvom su dnu pojedini ljudi, ali nije lako, sve to ostvariti. Prema tome, šta da vam pričam, ja nemam toliko teorijsko znanje, ja sam penzioner dugogodišnji, ali nemam
toliko teorijsko znanje kao što ostali sagovornici, ali evo nešto mi je palo na pamet pa da kažem, ajde malo i da se pošalimo i da fantaziramo. Recimo da smo mladi i da smo moćni i da se nazivamo penzionerima, sve bi bilo okej. Ali pošto smo nemoćni i pošto smo odlazeći, mi smo džak za boks, za udaranje, za sve probleme koje prate penzioneri. Tako moramo da eto, ojačamo. To je malo tako, tužna šala, crni humor, mislim. Crni humor, ali da. Moramo da ojačamo penzionere. To je, ja se nadam da sve ove priče da će suplemente. Pa šta će kako kažem, penzioneri su ko lavovi. Svaki čas neko rikne. A što se tiče suplemenata, ja sam tek sada kad malo više kupujem recimo suplemente, a i neke lekove. Ja, reko, kolika je tu stavka. Da, da. I koliko tu odlazi para. Da, da. Hvala Bogu, do sada nisam imala neke probleme. Kako tek ljudi koji imaju, ne daj Bože, velike probleme zdravstvene. Da, da. Koliko oni, a imaju male penzije, odnosno mala primanja. Draga Stako, dakle, na mesečno za lekovi i suplemente od upravo te cipele, što kaže Nena, da ne kupe kod Kineza, nego da kupe u Obući Beograd, nije ni bitno, da se ne klizaju, ne padaju i ne lome u plastici. Imamo nekoga na vezi, ali to je ta razlika. To mogu da kupe svakog meseca bolje cipele za to koliko daju na lekove suplemente. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite u programu. Htela sam da pitam samo, ja sam 2001. godine, kad mi je Dinkić zatvorio banke, radila u Jugobanci i trebalo mi još godinu i 9 mjeseci da odem u penziju. Dobro. Da napunim 35 godina. Onda sam otišla na zavod i muž mi uplaćivao to godinu i 9 mjeseci dok sam stekla uslove za penziju. Međutim, kad smo obračunavali penziju, ja sam 7 godina imala radnog staža koji sam radila na Kosovu, u SUP-u. I oni ga smo obračunavali, oni mi tih 7 godina uopšte nisu, oni su priznali po radnoj knjižici godine staža, ali nikakav iznos mi nisu ubacili ovi. Međutim, ovdje dok sam radila u banci, mi smo onda pratili privredu. Onda je bilo da banka pratila privredu, pa je bio ovi prosek privrede ili van privrede. Međutim, ovdje zavod mi ništa nije to ubacio. Samo mi priznali godine staža po radnoj knjižici, a osnov za penziju ništa. Znači, tih 7 godina nemam. Morate da imate. Nije tačno. Nešto niste dobro pogledali. Kad dobijete onaj izvod, pa piše na 2 stranice, Bože me sačuvaj, sa nekim silnim nulama, sa nekim silnim ciframa. Morali ste da pogledate, jer država je tada, u to vreme o kome vi pričate, postao je SBK, najbolja institucija ikad koja je postojala. Zato su i ugasili. I evo Šveđane je kopiraju. Tada su oni po automatizmu uplaćivali i sigurno vam je bilo uplaćeno čime vam je priznat staž. Samo 92. godina nije. Ne, nisam ja jedini slučaj. Nisam ja jedini slučaj, ima još slučaj. Oni kažu, nemamo te iznose sa Kosova, nismo donijeli knjige te. I te iznose sa Kosova. Kaže, pa da vam kažem, vi ste bili na privremenom radu. Da priznamo, ali nemaju iznos koji bi mi ubacili. Ne, oni su vama tad računali prosek, jedan prosek, sigurno znam, jer ste otišli po stanom zakonu gde sa 53 godine života i 35 staža ste imale pravo, a vi ste to uradili. Tako da oni su vam uzimali prosek Srbije tada, jer to je dole su dnevnice i život je izuzetno drugim tokovima išao, ali su vam sigurno uračunali, inače ne biste mogli da odete u penziju. Verujte mi. Ajte, tražite i reviziju, ali nećete imati... ...koji je bio dole na Kosovu, a njegov zet radi ovdje u penzionom. I on je isto objasnio da on isto ima takav slučaj. I meni je privremeno rješenje dato. Da vam kažem, svi imamo privremena rješenja koje će od pretprošle godine da prerastu u konačno, ako vam to treba. Ja imam, evo, posle toliko godine isto privremeno rješenje. Zato znam. A znam sigurno da su vam računali taj staž sa Kosova, jer to je bio ad hoc staž koji je nišao samo, nije bio uvećan tamo, nego ste imali veće prihode. Milane, možete vi? Oni su meni rekli da su mi priznali staž po radnoj knjižici. Ja vam kažem da jesu, ali prihodi su nešto drugo. To je nešto drugo. Staž je ubačen. Staž je ubačen. Pa naravno.
za sve penzionere koji su otišli posle 92. godine, zbog one enormne inflacije, zbog onog haosa koji je bilo, kod svih nas u rubrici primanja i prosek Srbije nula. Nula, tako je. Zato što prosto tehnički nije bilo moguće da se to izračuna. Sad objasnite ovu inflaciju. Dakle, kako se obračunava ako je pre 10 godina neko imao 60.000 platu, to je bila velika plata, pre 10 godina je 60.000 bila ozbiljna plata i danas ima 60.000 dinara. Kako se to obračunava za penziju? Pa znate šta, svodi se na uporedne veličine. Iste godine da dobijete, znači, na prosek privrede Srbije po radniku. Lični prosek na prosek Srbije po radniku. Znači, u godini, sad pričam nekoj 2010. moj lični prosek je bio 50 dinara, Srbiji je bio 100 dinara, ja sam imao svoj koeficijena za tu godinu 0,50. Znači, računa se u toj godini prosečna plata i u odnosu na prosečnu moja. Tako je. I tako 40 godina za svaku godinu se sabere i pomnoži se. Zato je važna prosečna plata, tako. Ne najčešće, nego prosečna plata, pa ne može jer se u odnosu na nju računa tako je, i onda koeficijent se uzima za tu godinu. Sva primanja u Srbiji, i što je važno da znaju, ne samo zaposlenih, nego je, koji se vode u evidenciji da primaju platu, to je za obračun i penzionera bolje. Recimo, ako imate 2 miliona i sad kažem i 250 hiljada koji su prijavljeni, koji se vode kao zaposleni, primili su platu 2 miliona. Oni svode prosek na 2 miliona i 200, znači ukupna suma u Srbiji isplaćenih para na 2 miliona 250 hiljada. Svi koji su registrovani za primanje plate, pa i oni koji nisu u tom mesecu ili toj godini primali platu. Kad tih 40 godina tih ličnih koeficijenata saberete, dobijete vrednost vašu koju množite s opštim bodom. Oni koji znaju, to je bod koji je utvrđen u PIO fondu 2002. godine i 2003. i on se koriguje svake godine za povećanje vrednosti penzije. 5,5% sada, ranije 5,9 i koje god bude povećanje naredno, za toliko će se i korigovati taj opšti bod. Dobro. Milan, to, ja moram kažem, Milan to ovako teoretski lepo objasni, a onda ja imam muku kad on ovako kad isključe. Krene da zvone telefoni. Kad krene da zvone telefoni. Objasnite, je, nismo kako razumeli. Objasniti ne, to za 40 godina. Molite, samo da kažemo. Ti si kriv, za ljude najbitnije da razumeju postupak. Znači, prvo, tehnički je teško izvodljivo. Da, ko će od nas da ima 40 godina evidenciju šta je primao od prvog dana kad je se zaposlio do zadnjeg dana kad je podneo zahtev. Zato mi ne možemo da izračunamo koliko će nečija penzija biti. Znači, to postoji tamo u penzionom fondu ko su kroz N4 obrasce dostavili dokumentaciju i sve to odloženo i brižljivo se čuva. Ovde je samo važno, cela ova priča je vezana da onaj ko je zainteresovan, da može da isproverava sistem kad dođe i da kaže koji je to način da mu bude razumljiv da bi došao do logičnog rezultata. Da ne kaže, pa ja to nikad ne mogu da razumem, sigurno su me nešto prevarili. Možda bude i neka tehnička greška u svakom sistemu, ali ništa ne može da bude namerno, da bude principijelno. Pravilo je za sve, za svakog isto. Znači, ono što uzima Srbija prosek, to će važiti za vašu penziju, za godine koje obuhvataju period istog. Znači, to su odloženi podaci i oni služe za tu namenu. Ovde što ljudima, evo, posebno je važno dve stvari koje nisu za njih. To da ne znaju da ih poslodavac nije prijavio. Da ne znaju da nije im uplaćen staž. Tako je. Da ne znaju... A mogu da provere je, u svakog momenta u PIO fondu. Tako je. I da onda treba doda u penziju i dođe u evidenciju, kaže, pa vi imate pola radnog staža, imate samo 25 godina, radili ste 40. I molim vas, idite svi u PIO fond u vašem mestu, ima jedan mali formular, popunite sa matičnim brojem svojim podacima i tu piše da tražite da vam izbace listing da li su vam svi doprinosi uplaćeni. I to je jako važno. Da na vreme reagujete, sada dok radite, možda neki poslodavac nešto nije uplatio, pa da vidite zbog čega. Da možete eventualno da doplatite. Ili tu imamo rokove. Od momenta kad se podnese zahtev, a nema staž upisan, takođe postoji rokovi.
ili mora da se ide u poresku upravo ako su poljoprivrednici, ako su samostalne delatnosti. Nije jednostavna procedura. Nadežda, po kom sve osnovu može da se ode više u tu penziju? Po osnovu rada. Dakle, da. I Milan samo je rekao. Rada. Da. A troje, 13 dece, dajte nešto. Ne, to su samo neki, to je usput još će dodati, da. Mogu da odu, da. Čak i ono, ako roditelj koji neguje dete sa posebnim potrebama, koji ima uvećani novčani dodatak za tuđu negu i pomoć prima, ako ga neguje 15 godina, kada, a ne radi, kada dođe u godine, dakle 63 žene sad i 4 mjeseca ili 65 sutra, kako će biti, ima pravo na penziju. To je dobro. To je dobro. Ali mora da ima rešenje da je on negovatelj svog deteta. Znači, to je 15 godina, ali da za mora to vreme mora da ima rešenje, on jeste. Uvećani novčani dodatak. A po osnovu trećeg deteta šta se ostvaruje? Pa ne, ovo sam što ste, ovo što ste rekli i to je to. Plus dve godine. A što bi rekla da moja prijateljica, ja imam tasta i dve tašte i neguje. To je kao treće dete. To je treće dete. Nije, jel? Nema ništa od toga. Dobro, dobro. Ogroman neplaćeni rad kod nas postoji i ogroman je to. 20% bruto društvenog proizvoda je u neplaćenom radu, tako, ali se to tako. Nigde, nažalost, ne računa. Ne, mi bi stvarno volili, kad generalno pričamo da mogu svi oni, koje, pogotovo žene koje su ostale u kući, negovale decu, pa negovale stare, da dobiju, ali mi moramo da imamo kriterijume, moramo da znamo o čemu se, da znamo koliko je to. Jer ako se svodi na socijalu, posle tolikih godina, a onda opet s druge strane imamo pitanje, radio sam, ne znam, toliko godina, imam 15.000 penziju, a neko ko nema dana radnog staža dobije isto to 15 dne. Pa jel se isplati? To je to. Raditi ili sačekati? Dakle, mi iz organizacija civilnog društva definitivno zagovaramo da je država u obavezi i treba da obezbedi minimum materijalne sigurnosti svakom svom starijem građaninu koji ne može da se osloni, dakle, na porodicu, na decu i to da mu pomognu. Ali ipak mora da se napravi razlika, nije to penzija. Tako penzija je na osnovu rada, ali to mora da postoji drugi mehanizam. Da li je to novčana socijalna pomoć ili drugo neko davanje. Druga je priča kada oni imaju u zemljama, drugim govore o socijalnoj penziji, da je svaki građanin dobija sa određenim brojem 65 godina, a plus onu penziju iz rada koji je radio. To je nešto drugo. Onu koju je uplaćivao. A ne može ovdje da se sad kod nas uzme i kažemo pričamo o socijalnoj penziji, a ko nije ni dana radio. Pa ne može, to nije penzija. To je jedno kod drugo davanje. I država je u obavezi i to da obezbedi. Kako će zvati, to neka oni smisle. A mi koji smo sada u penziji ili koji smo vi koji radite, trebamo da radimo i da uplaćujete doprinose i mi ako radimo i dalje da uplaćujemo doprinose, da sa onom penzijom koju imamo gledamo da raspolažemo na način kako najbolje umemo i to penzioneri veoma dobro znaju da rade. Postoje neke osobe koje su kupit ću sve na odloženo, nemojte da vam trgovci nude te prodaje, dajte ček na odloženo, jer dolazi onda u situaciju da ne mogu da kupe osnovno za hleb mesečno što mu treba, samo zato što se polakomili, jer kad ne raspolaže celim novcem, ono, kako je ranije bilo, da imam celu penziju na gomili, pa onda znam koliko imam i trošim, a ovako otplatit ću za 6 mjeseci, za 12 mjeseci. Da, nisam dao pare. Pa se optereti i onda nema od čega. Nikad se najmanje nada, eto. Upravo.